Januar je nekako mesec u kojem smo vezani za pripreme fudbalera srpskih klubova. Crvena zvezda, Partizan, TSC, Novi Pazar, Čukarički i svi ostali su uveliko počeli da rade i spremaju se za prolećni deo sezone. S obzirom na to, pozvali smo dva čoveka koja su odgovorna za karijere, tačnije za ishranu, za fizičku, ali i mentalnu spremu igrača. Dušan i Stefan Ilić, dobrodošli u sport, ali drago mi je što vas vidim. Hvala na pozivu i zadovoljstvo nam je da smo ovde da malo pričamo o predstojećim pripremama i sve što veže za srpski fudbal. Evo, možemo da počnemo upravo od toga. I Zvezda i Partizan nekako prva dva kluba u Srbiji, ali i svi ostali su uveliko počeli svoje pripreme. Neki su čak i otputovali na Kipar, neki će u Španiju, neki će u Tursku. Šta ste evo vi radili tokom ovog perioda kada svi misle da fudbaleri rade nešto drugo, da odmaraju, a zapravo oni imaju određene treninge koje rade i kako to izgleda iz vašeg ugla? Što bi rekao naš narod, što smo radili smo. Pa eto, bila je ta pauza za igrače, mnogo igrača je odmaralo, mnogo i nije odmaralo. Generalno oni koji su više radili u toku sezone su dali sebi oduške, odmorili su malo, a oni koji su manje igrali, imali manju minutažu, više su se fokusirali na sve neke detalje da porade na sebi. Imali smo tu dosta posla za pojedine igrače, neki su se oporavljali, neki su se fizički, a i mentalno nadograđivali, tako da smo dosta dobro uspjeli da im pružimo tu pažnju da krenu dobro u nove pobede. Ono što se tiče mog nekog izlaganja i samog pogleda gde igrači sada idu na pripreme, a to je Kipar, iskreno nisam baš nešto zadovoljan jer broj klubova i kvalitet klubova koji je na pripremama mislim da ne zadovoljava sistem pripreme za naše klubove, pogotovo za Crvenu zvezdu koja je na nivou Lige šampiona i nekog evropskog fudbala. Stefane, sa druge strane, svi fudbaleri su, moramo reći, profesionalci, u smislu veliki procenat njih su profesionalci. Kako ti gledaš na to, evo to upravo i što je Dušan rekao, da recimo Crvena zvezda se priprema protiv klubova koji su iz Super lige ili iz dosta manjih liga, kao što je, na primjer, ne možemo da kažemo da je poslednje plasirani tim Mađarske i tim iz druge lige Kipra, ne možemo da kažemo da je to nešto za što Zvezda treba da se sprema, ali kako ti gledaš na to, da li oni zapravo i treba da se spremaju za nešto više od Mladosti iz Lučana, u svo poštovanje tog kluba naravno, ali kako ti gledaš na stvari i ko po tebi, po tvom mišljenju zapravo ima najbolje pripreme? Jasno, prvo bih se nadovezao na Dušanovo pitanje, odnosno na njegov odgovor. Fudbal ide takvim tempom i takvim intenzitetom i toliko se brzo menja da više ne postoji nikakva pauza u međuperiodu ili između dve polusezone, tako da smo sve više i više fudbal liči na engleski fudbal. I kod nas i u regionu, tako da mi uopšte nismo pravili pauzu sa igračima, samo smo obarali tempo, odnosno radili taj tajper, obaranje stare forme kako bi nadogradili novu. I ovo što se dešava sad, ova priprema za fudbalere što idu na Kipar i tako da možda i Turska i to, dosta je diskutabilna stvar, zato što nema toliko kvalitetnih ekipa kao što je rekao Dušan, a vi ako hoćete da budete šampioni, vi morate da se borite sa šampionima, odnosno da pobeđujete šampione. Igrati na pripremama protiv, bez uvrede, nekog kluba iz Super lige ne donosi nikakav benefit. Tako da mislim da trenutna situacija sa ovim pripremama nije dobra, ali opet mi smo tu sa strane kao privatni kondicioni treneri da nadogradimo ono što glavni kondicioni treneri u klubu ne mogu ili ne stižu. Upravo to je moje sledeće pitanje. Dušane, ti si evo i na svojim društvenim mrežama potvrdio 1 od 2 sa Kostom Nedeljkovićem, pre svega zato što vrlo dobro znaš i upoznaci sa svim dešavanjima oko mladih igrača. Jovan Mijatović je neko ko, moramo da kažemo, bez obzira ko šta želi sebi da doda, čistom zaslugom vas dvojice je došao na nivo da je jedan od najspremnijih fudbalera Crvene zvezde, tačnije najspremniji. I kako ti gledaš na stvari da je to posle dugo vremena jedan fudbaler iz Crvene zvezde može da ode za 9, 10, 11 miliona evra i koliki
je zapravo problem to što se posle dužeg vremena jedan takav igrač tek sada pojavio, a sve je to moglo možda i mnogo ranije. Sramota je ako Jovan Mijatović ode za cifru ispod 10 miliona. Velika sramota srpskog fudbala, ne zato što radi sa nama, nego odavno se nije pojavio takav tip igrača da bude i superstar u medijima, da bude kvaliteta na terenu, shodno njegovoj minutaži, igrač je pružio više od očekivanog. Ono što moram da kažem, što se tiče Jovana Mijatovića, mnogo više klubova je zainteresovano nego što se plasira u medijima, a to znamo samo i Stefan. Zato što, nažalost, sve te menadžerske agencije, svi mogući kontakti iz sveta fudbala koriste to što smo mi bliski sa njim i uporno potenciraju da zovu nas, da kontaktiraju, da smo non stop na udaru, koliko god mi pokušavamo se držimo naše struke, da se bavimo kondicionalnom pripremom tih igrača, jednostavno je nemoguće danas u fudbalu da pobediš od toga, non stop zovu, non stop kontaktiraju, a verujte mi da evo i jutros kad smo ustali su bili pozivi, mogu slobodno kažem, evo sad bi, malo pre smo sedeli pa nisam spominjao, ali jedan klub iz Francuske je konkretno pitao za neku cifru koja je više od 10 miliona, ja mislim da ni Zvezdan Terzić nema ovu informaciju, ni niko oko Jovana Mijatovića, samo ja i Stefan. Klub je zainteresovan, sigurno da će se očekivati od nas da potegnemo pitanje, da razgovaramo sa ljudima iz kluba, da prenesemo informaciju, ali verujte mi da se toliko distanciramo od te priče da stvarno sve to prebacujemo na neke druge ljude i stvarno nas ne zanima. Bavimo se samim igračima, kondicionalnom pripremom i mentalnom pripremom, da igrači budu što bolje, što svežiji za dalji rad. Evo pitanje za obojicu, koliko je zapravo teško da se distancirate upravo od toga, jer generalno gledano vi ste im kao braća, dakle čujete se sa njima svaki dan, komunicirate oko njihove ishrane, oko njihovog načina života, delite im savete koji možda nekad i ne prijaju, tačnije verovatno im ne prijaju ako morate da im kažete kako da se tuširaju, da li hladna voda, topla voda, da li u led, ali koliko je teško distancirati se od svega toga, naročito i od medija, tačnije od nas i naročito od tog nekog pritiska da eto vi sada ili morate da krijete ili da otkrivate nešto što se tiče njih, a zapravo ste generalno zanimljivi sagovornici jer ste iskreni pre svega, a to je danas veoma retko. Pa vidi, ja smatram da generalno za nas to nije problem, ne samo za nas nego i za bilo kog drugog kvalitetnog kondicionalnog trenera. Zašto? Ono što krasi svakog igrača što se tiče kondicione pripreme jesu fizička i mentalna priprema, a kad pričamo o mentalnoj pripremi to jeste snaga njegove emocionalne inteligencije, a ono što nas krasi kao kondicione trenere jeste socijalna inteligencija. Ti kada imaš visok nivo socijalne inteligencije, tačno znaš u kom momentu šta možeš da kažeš i da li ćeš time što si rekao da nekome doprineseš nešto ili da ugroziš njegov status. Tako da mi u samom momentu smatram da imamo dobar jedan nivo socijalne inteligencije i iskustvo rada sa igračima i nikad ništa ne pričamo vezano za njihov privatan život i za njihove stvari koje se dešavaju vezane za klub, za nove transfere, za nove ugovore. Tako da jedino kada se desi situacija da je nešto blizu kraja i ako imamo potvrdu od igrača da kažemo, mi kažemo. U drugom slučaju se ne bavimo tim jer to nije naš reon, mi se bavimo onim zašto smo mi plaćeni i zašto smo zaduženi kad su u pitanju ti isti igrači. Mislim, kažem ja, pričam sa Stefanom, stalno pričam o tu temu, ne mogu da shvatim da se dešava to da se upliću svi živi ljudi, znaš. Ja kažem, mi smo kondicioni treneri, mi se držimo naše struke, ali prosto ne možeš da se otišneš od toga, da ne budeš u celoj priči, jer čim oni nas zovu, čim se kontaktiraju kondicioni treneri, znači da oni veruju u naš kvalitet, našu reč, naša reč ima težinu sigurno da, eto, ajde reću sad, ne znam, daću informaciju koju možda ne bi trebalo da dam, ali to je da sportski direktor i direktor scouting službe iz Leverkusena insistira na razgovoru sa nama. On insistira, znači, i posle toga traje razgovor, sigurno sat i po 2 na telefonu, gde on pokušava na sve načine da izvuče te neke detalje koji su njima bitni kako bi što pre stupili u kontakt sa Zvezdom i obavili transfer. Međutim, mnogo treba čovek, prvo kao čovek, a drugo kao trener, da budeš distanciran, da sačuvaš igrača, da ga ne uvučeš u tu priču, jer posle toga može svašta da bude. Vidi, to je legitimno od strane tih ljudi koji se bore za tog igrača i za njegov novi transfer, da idu preko nas, zato što vi kada radite nešto dobro za nekog igrača, vi stičete poverenje kod tog istog. Samim tim, ti ljudi koji rade transfer znaju
igrač kome daje svoje poverenje, jel tako? I oni pokušavaju normalno preko nas da omekšuju te igrače, ali ti kao trener mora da znaš granicu dokle možeš da ideš sa tim stvarima. I ja bih stvarno stavio akcenat na kondicionalnu pripremu i probleme u kondicionalnoj pripremi igrača u Srbiji više nego na same transfere. Transferi će doći, da li će biti ovaj ili onaj, totalno je nevažna stvar. Hajde da pričamo o tome na kom nivou su ti igrači po pitanju kondicionalne spreme i šta treba menjati i gde su zapravo krucijalni problemi u pripremi i zapravo u samoj predstavi na terenu kad su igrači u pitanju. Eto, ajde, Evo da kažem jednu anegdotu čisto. Ja mislim da je Jovan Mijatović jedan od retkih u Srbiji, možda i, ako daj Bože, da i na Balkanu i Evropi, koji je uspeo da pokvari airbike. Znaš šta je airbike? Znači, to je za razvoj snage sprava bicikla koja ima i ručice, kojom i rukama i nogama pomeraš, stvaraš silu. Vedi, to je, takvu snagu nisam u životu vidio. Ja koji trenam ceo život, nisam došao do tog nivoa. Dete uhvatilo to tačno vidiš da kao da je zver na bicikli. On je tu biciklu samleo, ispali su šrafovi, prvo što smo se smejali jedno pola sata, drugo dok smo sastavili sve to je stvarno bila specifična situacija, ali to samo govori koliko je njegov potencijal i koliko će to tek da nailazi još u njegovoj karijeri. Nebrušen dijamant kojim trebamo još da se bavimo, koji još treba da shvati svoj potencijal u smislu da je to enormna snaga, da to iskreno ja nisam vidio ni kod Luke Jovića, ni kod mnogih drugih napadača, čak ni kod Mitrovića ne vidim tu snagu koju on ima. Samo treba se baviti detetom i kad bude otišao u klub, treba da pogodi pravi klub koji će to da shvati ozbiljno, jer to oružje koje on ima fudbalsko može donese svima ozbiljne prihode. Ja smatram da ljudi nisu zapravo ni svesni kroz kakvu je torturu i mentalnu i fizičku prošao Mijatović da bi došao do ovog levela gde je sad. Ljudi su zaboravili, on je počeo da radi sa nama individualno još pre 2,5 godine, u momentu kada je još bio u mladincima grafičara, gde je imao razne torture. I to je bio sam taj psihički drill da zapravo oni vide je li vredi, je li jeste projekat Zvezde ili nije. Dete koje ima visok nivo emocionalne inteligencije, o kojoj jako malo trenera priča, jedini koji je pomenuo tu emocionalnu inteligenciju ne tako stručno, laičkim jezikom, ali se dotakao od toga, jeste u jednom od intervjua Vladan Milović gde je rekao da oni nisu samo roboti, to su ljudi koji imaju osjećanja. Znači, mi smo pristupili Mijatoviću i sa te strane, neka njegova osjećanja i njegovu emotivnu stranu usmerili na pravi put, samim tim radili krvnu sliku za fizičku stranu da vidimo gde je i šta je sa hormonima, strašna krvna slika, znači predispozicija fenomenalna, uklopili te dve stvari, kroz 2 godine mukotrpnog rada došli do ovog. Ono što Mijatovića krasi pored svega ovog jeste i sama lojalnost, kako prema klubu, tako i prema trenerima. Onda kada je potpisao profesionalni ugovor sa Crvenom zvezdom, jedno od uslova je bilo da nastavi rad sa nama. Znači, to pokazuje tu onu emocionalnu stranu njega, da postoji lojalnost i samim tim lojalnost prema klubu. A veruj mi da u jednom trenutku je bio, sad ne spominjem imena tih menadžera, bio sa njima u saradnji, gde su ga oni konstantno odlačili od nas. Ne, dete je htelo to. Ja hoću sa Ilićima i to je to, prosto isto kao sa Mihajlovom Cvetkovićem. Mihajlo Cvetković dolazi u situaciju da potpisuje ugovor sa Čukaričkim, sad produžetak, gde mu klub nameće tamo tog i tog kondicionalnog trenera, uslovljava ga, stiska, pritiska, dete kaže neću da radim s njim, jer zna da ne osjeća, ti moraš da osjetiš tu kopču sa igračem. Dete kad je došao s njim, sad imao perfektan odnos, znači ne dobar nego perfektan, i jednostavno to je igrač koji će isto da doprinese Srbiji mnogo. Pogotovo što je sad, ne znam, Dragan Stojković Piksi u intervju spomenuo da ga vidi. Mislim, dete koji ima 16, mi pričamo o detetu koji ima 16 godina, a Piksi ga vidi u reprezentaciji. Tako da, svi ti igrači, uključujući i Kostu Nedeljkovića, ne bi smeli da idu ispod 10 miliona. Ja kažem, opet se hvatam za financije, jer to je neka paralela odnosa koliko igrač vredi na terenu. Znači, koliko si plaćen, druže, toliko vrediš i na terenu. Tako da, mislim da Cvetković i Mijatović mnogo vrede, da su to naša fudbalska blaga i da fudbalska javnost mora više da to akcentuje, da gura kroz medije, jer danas su mediji, ja kažem, mediji su kao nož, ti možeš da ubiješ čoveka, možeš i da isečeš hleb. Ako znaš da iskoristiš na pravi način, ti ćeš posirati, ako ne znaš, ozbiljan minus sledi. Tako da, treba se baviti mladim igračima, ja sad pričam o igračima koji su sa nama, naravno tu je Andrija Radulović koji je perfektan i on će tek da zasija ovog proleća, Luković koji je otišao sad u Strasburu, to su sve bombe koje mi imamo i koje smo, eto, otišao je za 5 miliona igrač koji je dao 11 golova, mislim da je to moglo mnogo bolje. Ali dobro, hvala Bogu, dobro sve prošlo.
To je samo da se nadovežem na Dušana, pa možemo da nastavimo. Mi smo kroz izokola, kroz tu lojalnost, pričajući za Cvetkovića i Zemljatovića, došli do krucijalnog problema što se tiče kondicione pripreme u Srbiji, u svim klubima. A to je komunikacija između trenera i između privatnih trenera koji rade kondicionu pripremu. Onda gde smo mi jedino videli poštovanje i prohodnost i komunikaciju i da ne postoji sujeta između trenera, jeste između nas i kondicionog štaba Crvene zvezde. Jedini ljudi koji su pozvali da se sa nama konsultuju vezano za Mijatovića i da poboljšamo rad i da doprinesemo tom momku duplo više jeste stručni štab Crvene zvezde. Nije od kog drugog kluba, niti od bilo kog drugog trenera, mi nismo dobili povratnu informaciju šta se radi kod njih u klubu, kako upariti mikrocikluse, da ne postoji sujeta, da ne postoji neko indirektno vređanje i tako dalje. Znači, jedino smo dobili od strane Crvene zvezde, ja apelujem preko ovog portala i preko ovih medija, da treneri shvate da ne postoji sujeta i da jedino otvorenog uma mi možemo da pomognemo celokupnom fudbalu u Srbiji da se doprinese na kondicionoj pripremi tako što će da se komunicira i da se međusobno spajamo. Da, to i jeste generalno problem, naročito u Srbiji, jer i ranije mnogo znam čak i legendi klubova kojima su zabranili, tačnije igračima su branili i pretili mnogim ružnim stvarima samo da ne treniraju sa njima, a opet evo sa druge strane vidimo da je Jovan Mijatović jednostavno produkt uzajamnog rada, produkt vašeg... Dobra energija, da. Pa vidi, Stefan, to je dobra energija, to nije samo, znaš kako, dođu dani kada Mijatović dođe i kad je preumoran. Sednemo, pričamo, mi nije svaki put trening 100% kao što ljudi vide na društvenim mrežama. Ima tu stvari koji jednostavno emotivno nije zadovoljan u nekim stvarima. A sa druge strane on je i tinejdžer, pa su to još neizgrađene, to su još neizgrađene ličnosti i moraš da mu priđeš tako blago neki put i oštro da bi ga skrojio da bude pravi. Međutim, kako idu godine, veruj mi da su to sve stabilni momci, stabilni, pogotovo što, eto, postaju zvezde, to su, ja kažem, sigurno u ovom trenutku uz tog Matiju Popovića koji ne zna se još uvijek gde će potpisati, to su superstar igrači u Srbiji. Znači mi nemamo boljih od njih trenutno, dobro, pričamo o Dušan Vlahović i ostali, ali te mlade generacije, to su superstar igrači. Da, kao kad se nekada pričalo o Andriji Živkoviću, Lazaru Markoviću, oni su sa 18 godina bili udari, pretrčavali ljude preko atletske staze i grizli na terenu, naravno da moraju... Dolazi nova generacija, nova tura, prosto to se okreće sve. Počeli smo da pričamo o tome zašto ne postoji dobra komunikacija između trenera i sad si rekao da se mnogo brani igračima da rade privatno. Ajde da pitamo te trenere koji su glavni kondicioni u klubima, da li se s igračima radi mobilnost, agilnost, propriocepcija i milion drugih stvari, pliometrija i tako dalje. Ja razumijem te trenere, ti imaš 30 igrača sa kojima mora da radiš, ali dozvoli igračima da rade, jer mi smo kao pčele radilice svi zajedno. Da pomognemo da unapredimo tog igrača. Mijatović kad je došao kod nas falio mu je prvi korak, jer ima genetski građu takvu da fali prvi korak. Kukovi su bili zatvoreni. Ko će da oslobodi taj fleksor kuka i tako dalje? To ne možeš ti u klubu da radiš. Znači moraš da budeš otvorenog uma i da dozvoliš privatno da ljudi rade. Da li se radi istezanje na treninzima, pre i posle? To se radi minorno nešto, a znamo, opšte je poznato da sve što je kruto ima tendenciju da puca. Ako ti ne možeš tamo, dozvoli nama da radimo to, da poboljšamo kvalitet i sve druge fizičke sposobnosti samog igrača. A mi to pričamo u top 3-4 klubova, da se ne radi baš kako treba. A šta je sa klubovima prve lige Srbije? Kako onda ga izleči sad posle izgubljene utakmice, kako da ga izleči posle toga što nije primio platu, nisu legle premije, žena, deca, svi kukaju. Kako onda ga izleči? Na osnovu čega? Ne postoje način. Znači, osuđen si da budeš na najkrući način da doživljavaš fudbal. Ne znam, odeš ja kažem, Surdulica, Javor, to su sve superligaši koji ne mogu ni jednog sekunda da priušte ništa osim toga što imaju status Superligi. Znači, ti samo u CV-u pisuješ to, sve oko toga nije Superliga, nije profesionalizam. Ali vidi, zato smo se okupili na ovakvom mestu da bi otvorili trenerima, jer vi kao trener možete da sagledavate stvari samo na dva načina. To je kada ste u alfa režimu, kada ste sujetni, i u beta režimu kada vam je mozak da kritički sagledavate stvari. Ovde smo da pokažemo trenerima da moraju kritički da sagledavaju stvari i zašto mi radimo sa tim igračima i zašto pomožemo u kondicionoj pripremi. Da, u Srbiji je to, verujem, jedna od 3 najteže stvari s prostog razloga što i generalno znamo da klubovi
prave nekako krug oko svih tih trenera, svuda su uvek iste imena, svuda imamo igrače koji, to je ono kada pričaju ljudi po komentarima i kada generalno na tribinama vidimo kad zvižde ljudima koji u 70. minutu se hvataju za ložu, on se hvata za ložu zato što nije spreman, a ne zato što bi on možda odugovlačio utakmicu sa jedne strane, sa druge strane igrač Partizana, ako se uhvati ako ga uhvati Grčevi u 70. minutu, mislim da onda stvarno nešto nije u redu. Cela kompozicija tu, mislim, ja kažem, na kraju, veruj mi, na kraju cele balade sve je do igrača. Veruj mi. Ti kao igrač možeš da ćutiš, da se ne eksponiraš, da se ne slikaš po teretani, sakri se, radi i ćuti, ne priča niko, izdrži. Ako hoćeš top level, izdrži. Ali generalno igrači nisu više na tom intelektualnom nivou da mogu da budu mangupi, da sakriju neke stvari. Ima pravih dasa, ali sve manje i manje. Ja kažem, iz tog doba kad su bili, ne znam, Lola Smiljanić, Stefan Babović, Nemanja Kojić, Neca Tomić, to su bile dase koji su znali da provuku, da zadrže, da zaćute, znači zato je fudbal u tom periodu bio mnogo interesantniji. Ovo je danas sve neka priča marketinga, samo da se slika, a u stvari kvaliteta ne... Pa mnogo se juri novac, mislim, mnogo se priča o novcu. Ali koliko novac odnosi, toliko i doprinos. Vi imate situaciju gde imamo igrača koji ima 31 godinu, Rade Dugalić, koji nakon svih ovih godina karijere, 15 godina karijere, i dalje svoj neki procenat od zarađenog novca uloži u svoj oporavak i u svoj rad. Znači, vi sami birate u kom pravcu će da bude vaša karijera, u kom pravcu će da ide karijera, i ja nikog ne žalim. Jer vi sami birate svoj put u životu i svoju sudbinu. Pričamo o Radetu Dugaliću, čiji je muscle mind na nekom višem nivou. Iskreno ti kažem, ja imam osjećaj kao da pričam sa nekim ko je odigrao 2 karijere, ne jednu. Stvarno čovjek koji je širokog shvatanja i van fudbalskih shvatanja i koji o fudbalu pričamo baš ako nešto moramo, ne znam, neka aktuelna tema i to. Ja iskreno volim sa igračima da pričamo o svemu, jer ti tu izvučeš od njega maksimum, vidiš kakav je van fudbala. Kako se on ophodi prema porodici, on će biti za fudbal mnogo odaniji i spremniji. Rade Dugalić, neko ko je, ja mislim, za svoju porodicu dao i srce i dušu i nastavlja u tom ritmu, i naravno da mu se na terenu vraća mnogo više. Tako da od njega očekujemo isto sad uskoro neki ozbiljan potpis, tako da kuva se na sve strane. Isto je bitna stavka kada je u pitanju kondiciona priprema, da se zna ko šta radi. Da ne može svako da vodi... U kondiciona priprema igrača isto kao i medicina. Znači, nas dvojica smo doktori. Ali ja nisam doktor za oko, ja sam doktor na primjer, za internu medicinu. Znači, ne mogu ja da se bavim taktikom i tehnikom igrača, ja mogu se bavim kondicionom pripremom. Danas imate u Srbiji trenere koji su i taktičko-tehnički treneri, i kondicioni treneri, i motivacioni govor, ne može tako. Znači, mora da se opredelite, morate da se specijalizujete za jednu stvar. Zato je bitno da se rasporedi tačno posao na ljude koji znaju šta rade i kako treba da se radi. Zato, po meni, moje mišljenje, ne treba odstupati u ovom razgovoru od kondicione pripreme, a kondiciona priprema je fizička i mentalna sposobnost igrača da odgovori na zahteve koji se stavljaju ispred njega na terenu. Znači, to je bitna stavka da se pomene. Mi sad gledamo, ne znam, evropske klubove i ja baš volim da odradim tu analizu i na transfer marketu sam baš gledao koliko u stafu ima ljudi Real Madrid. Vidi, oni za jedan deo, tipa kondiciona priprema, 5 ljudi. Medijski deo, 10 ljudi. Znači, što Stefan sad kaže, u svakom segmentu ima pojačanje. Znači, ako ovaj danas ne može, ima zamenu. Znači, oni tu imaju rezervni igrač u tim delovima. A mi ovde, jedan glavni, jedan pomoćni, i to je to. Ne znam, Čukarički je do pre 3 meseca za medije imao nekog momka koji je stvarno radio dobro plasiranje nekih vesti na Instagramu i odjednom kad je izašao iz te priče, samo vidiš da je to totalni pad. A veruj mi da je to dosta bitno za privlačenje mladog igrača, za dece iz provincija, jer oni kad vidu, gledaj, ovo se snima, ovo se prezentuje, ovaj trener, ovaj igrač, ovo radi, privlačiš pažnju i samim tim plusiraš. Jedina centrala koja može da izbaci igrača u Evropi je Beograd. Ti ne možeš iz Surdulica pošliješ igrača u ozbiljan klub, Aston Villa, ne znam,
United i to. Prosto je nemoguće. Stefan, ja stalno pominjem to, možda ljudima budem dosadan sa fizičkom pripremom kod igrača, ali fizička priprema jeste i spremanje na fizičkom nivou i nutricionistička priprema igrača. Niko se ne bavi nutricionističkom pripremom igrača, odnosno pripremom nutricionističkog plana i suplementiranja igrača. Da, pa mislim da samo Zvezda ima nutricionistu. Samo Zvezda. Evo sad ću reći, koji nije uopšte u spregi sa kondicionim trenerom. Jer vi imate 2 treninga dnevno kod igrača, niko se ne bavi tim. Mi sedimo i pričamo sa sad kondicionim trenerima u tom momentu koji su bili u Zvezdi, pa hoću sad da kažem suplementi, koje gorivo koriste igrači, u smislu šta piju, šta jedu. Pa kao ne znamo mi to, pa ko treba da zna. Sad ti i Stefan imamo Formulu 1, montiramo gume, stavljamo retrovizore, a ne znamo koje gorivo ide. Prosto te neke stvari nisu povezali. Što se tiče Zvezde, stvarno imaju uslove, ali nekako nisu kopčali mnoge stvari i zato Zvezda ne može dođe do izražaja. Ta organizacija u tim minornim delovima nije na visokom nivou. Kad budu to skopčali, verujem mi da Zvezda može mnogo da dogura u Evropi. Mislim da je pravo vreme i da je fudbal došao do te granice da nešto mora da se menja, nešto krucijalno da se menja i da se da šansa mladim ljudima koji imaju želju da rade i da napreduju, kojima novac nije prioritet, kao što smo, na primjer, nas dvojica ili ti u nekom drugom sektoru. Ljudi koji žele da napreduju, ljudi koji žele da daju sebe u tom poslu i u tom klubu i u toj zemlji. Znači, mislim da je krajnje vreme da se taj neki kadar koji je ranije radio malo promeša, što kaže Vlada Milović, odnosno preuzeo od Mourinha jednu rečenicu, kaže ja volim na 2-3 godine da menjam svoj štab, da se ne bi ubljutila voda. Da bi bila bistra konstantno, ja menjam članove u svom stručnom štabu. I smatram da je to mnogo bitna stavka u celom srpskom fudbalu, da se da šansa i tim mladim igračima, i mladim trenerima, i mladim ljudima u mediji i tako dalje. Ali nemate, vama se 5 trenera vrte, nebitno da li je to asistent, da li je to glavni, da li je kondicioni trener u Srbiji. Ja kažem sad, eto, pričamo za Zvezdu, zato što su Liga šampiona, možda je najbolji stojeći klub u Srbiji, ali daj da se taknemo malo Partizana koji je prvi na tabeli. Mi pričamo o Zvezdi koji jeste gigant, ali to ne pokazuje tabela. Tabela pokazuje nešto drugo. Po meni, Partizan treba da vrati neke stare igrače. Da sam ja u nekom tom kondicionalnom razvoju Partizana, ja bih vratio Džige Ninković. Ne zato što je vratio se s utakmicama, s golovima, ne zato što je spreman, ne spreman ni trenutno, ali njegov mentalni sklop može da utiče na atmosferu u timu. I kad bude frka protiv neke ekipe da skoči, da prigovori sudi, on može da bude autoritet. Iako mnogi pocenjuju njegov rad u smislu da je prgav, što i pokazuje u Italiji gde god je igrao, jednostavno mislim da je on sad pravi igrač da malo digne celu ekipu na noge, mislim da ta njegova energija može da prosperira, da plus ekipi. Meni se generalno Natko ne sviđa, mislim, svaka čast, on igrački, ok, ali ne može stranac da bude kapiten u Partizanu, ne može stranac da priđe navijačima to kao što može domaći igrač, ne može. Prosto ja se sjećam, Nemanja Kojić daje Zvezdi go u derbiju, vidi, preskakanje onih reklama, sam taj preskok, kad će to da uradi strani igrač? On ne zna šta znači kad se ti zaletiš preko one reklame i pravo na masu. To ne može da doživi niko. I sviđa mi se, na primjer, ja sam u prošlom intervju u vezi Bahara dao izjavu da bih baš voleo da ga smene, što se je dogodilo, i da dođe čovjek koji voli Zvezdu. To se i desilo. Vidjet ćete kako će Zvezda da deluje u ligi. To neće biti ispod 3-0, 4-0, jer oni sad tek pale motore, verujte mi da će to biti ozbiljna razlika i tek će sad vidjeti. Ja smatram da, baš Dušan što je to pomenuo, da je za energiju mnogo bitna stvar, jer ima jedna interesantna rečenica, kaže, idu miš i slon džunglom, i kaže miš, idemo slon i ja, a zemlja se trese kod nas. Znači, nekad su neki treneri kvalitetno jako slabiji od nekih, ali su sa energijom toliko jaki da se ne plaše ničega i jednostavno dignu samo energiju u srčanici u klubu i dođe do rezultata. Idealan potez Zvezde što su pustili Baraka, mislim, financijski je znak pitanja šta je situacija, ali po pitanju energije i po pitanju titule mislim da je odlična stvar što su to uradili baš zbog te energije. A Dušan je pomenuo i Džigija, možda nije sad kao slon jak, fizički spreman, ali sa energijom može da gura celu ekipu i mnogo jače od sebe. Evo što je Dušan rekao, jedna zanimljiva 2 minuta su osvanula posle derbija, gde je Barak Bahar mirno posmatrao sve što se dešava, dok je Igor Duljaj skakao, pravio salto, išao na sudiju, sve je radio samo da bi želeo pobedu, i mislim da konkretno mnogo više ljudi sada glasno govori da su
protiv stranih trenera u Crvenoj zvezdi i Pa Partizanu. nijedan se nije pokazao, iskreno. Da. Nijedan se nije pokazao. Zdenjek Zeman je bio, pa je bio onaj Italijan isto. Jedino Walter Zenga da kaže Zenga, dobro, ali nije to nikad bilo na tom vrhunskom nivou. Znaš šta je problem? Vladan Milović, to što je prezentovao, kako je on protiv Krasnodara, protiv svih tih ekipa, čoveče, ti vidiš taj facijalis, kako je ta sreća vrije iz njega, prosto ne možeš i ti sa malih ekrana da se ne zaraduješ, da te radi ta hemija. Tako da mislim da, evo gledam sad snimke, kad igraju Ševu, pa brate, on kao da on juri da uđe u sastav, kao da se on bori. To mnogo znači. Aj, kao da je tu, kao da nije ni odlazio od te 2019. Nekako mislim da su ga igrači onako i prihvatili i dočekali. Milović je rekao jednu lepu rečenicu dok je bio u Apolu, tako sad, kaže, i ja tamo nisam doživeo taj osjećaj tog kluba, tu privrženost od strane mene, jer jednostavno stranac nema taj osjećaj da se bori za grb. A pogotovo mi sa Balkana, mi smo jako teški za asimilaciju. I nama kad dođe strani trener, nijedan domaći igrač ne prihvata baš sve kritike, nebitno da su bile pozitivne ili negativne, baš iz tog bunta, iz tog garda nekog koji nama u krvi, tako da mislim da je našeg čoveka jedino naš čovek može da vodi. Da li je možda to nekad i problem našim fudbalerima koji, evo sad smo baš ovaj prelazni rok, mnogo igrača koji su pre 6 meseci otišli u inostranstvo se vratilo. Da li je to možda razlog taj što nekada te jedna sredina ne prihvati ili kad odeš u Japan oni te baš ne prihvate kao svog sigurno ili kad odeš u Tursku oni te tek ne prihvate kao svog, gledaju te kao konkurenciju na višem nivou, prvo što zarađuješ duplo više od njih i oni to znaju, drugo što generalno stranac, naročito Srbin, sigurno će prestaviti neki Francuz u Francuskoj Francuza nego što će staviti Srbina. Da li je to generalno možda problem za neke fudbalere koje, kao što si dobro rekao, mentalno nisu na nivou kojim bi trebalo da budu? Pa to je ono odlično pitanje, Stefane. To je ono o čemu mi pričamo, da se kod naših igrača od malena ne radi na toj emocionalnoj i socijalnoj inteligenciji, nego se priča samo o fizikaliji. I onda naš igrač, dobro mu je kad uzme 10 miliona preko, a problem mu je da se adaptira u tu sredinu. Pa čekaj, ti ako si otišao u Nemačku, ti moraš da poštuješ pravila te kuće. Nisi ti otišao tamo na moranje, nego si otišao jer si želeo. Znači ti ako si otišao već tamo, ti moraš emotivno da budeš jak i da shvatiš da tamo kako ti se kaže, tako igraš. A drugo je kada mi pričamo ovde je teško za asimilaciju, ovde si u svoju sredinu, baždaren si za ovo ovde, ali ako ideš već tamo, tu dolazi i stupa na snagu ono o čemu mi pričamo, tvoja socijalna inteligencija i da znaš da plivaš kroz te vode. Ma svakog inostranstva da odeš sad kao bauštelac, pa ti nije baš jednostavno. A mogu da zamislim gde su očekivanja prevelika, ne znam, sjećam se kada mi smo radili sa Vlahovićem, Jelenkovićem i Terićem, sjećam se sa Terzom kad sam pričao jednom da kad je došao u Italiji, oni svi rade zagrevanja, svi se pripremaju za teren i pričaju italijanski. Čovjek ja nisam znao, kaže, reči italijansko. Ja, kaže, ne znam šta se radi, kreće trening, ja grešim. Kaže, tu je mnogo bitna ta jezička barijera, da ti odmah kreneš da se adaptiraš. Ako se ne adaptiraš, 6 meseci imaš šok, ako ne bude to, oni te šalju kući. I veruj mi, to što sad ti kažeš, posle 6 meseci vraćaju se, ima tu dosta faktora, znači prosto period prilagođavanja nije na tom nivou. Moraš da budeš i tu profesionalan, moraš da budeš pravi, moraš kad dođeš, ne znam, u Holandiju, da znaš da moraš da učiš, da moraš da se baviš njima, da uđeš u njihov mentalitet, da bi bio onaj pravi. Vidi, svima uzbrdo zapne, je li tako? Ali da je lako svi bi bili šampioni. Mi kada vratimo sad, kada izvršimo retrospektivu ko je od naših igrača uspeo u inostranstvu, uspeli su ljudi samo koji su emotivno jaki, koji su prošli ozbiljan mentalni drill. Da ne pominjamo Matića koga niko nije hteo u Srbiji, ni Partizan, ni Zvezda, pa se vraćaju u Obrenovac. Milion takvih slučajeva, ali su uspeli samo oni koji su bili mentalno jaki. Znači, svi bi bili šampioni, da je lako, nije lako, zato ajde da se fokusiramo na igrače koji su nebrušeni dijamanti, koji su wunderkind, kao što je Mijatović, Cvetković, Kosta Nedeljković, Lučić i tako dalje. Ali mislim da Srbija nije odavno izbacila ovoliko mladih igrača kao ove sezone. Baš dosta igrača i mislim da ima još uvek nebrušenih tih nekih talenata. Kažem, opet spominjem sve naše igrače koji igraju za reprezentaciju Srbije. Eto da spomenim jer Andriju Radulovića koji je u reprezentaciji Crne Gore. Strašan, da. Veruj ti meni, što ti ja kažem, taj će biti bomba sad na proleću. Jer sad se Vojvodina pojačala, došao novi trener, u priči sa njim vidim da mu odgovara pristup njihov, sve mu ide na ruku da bude top. Znači da se na leto proda bez problema,
Čak smo i se konsultovali skoro. Bila je priča kao, jao šefe, šta da radim, kao išao bih, više me guši malo ovo, znaš, mislim svakom dođe ta žuta minuta, ja mu kažem izdrži do leta, leto je prava pijaca, tad se mnogo više traži, tad je mnogo bolje da odeš, tamo će da odigraš sve kako treba, međutim prihvatio je to bez problema, savio je glavu, radi sad, skoro smo se čuli, sastavljamo nešto i oko ishrane, pakujemo polako, pripremamo da to bude u milimetar tačno do početka prvenstva, kad će da bljesne u pravom sjaju, ja se nadam da vidjeli ste, mislim, ko je pratio u posljednjih par utakmica kako je demolirao timove, skloni loptu sa strane, šutne sa 20-30 metara, što generalno te poteze ne može da vidiš ni u Premier ligi, ni nekom ozbiljnom fudbalu. On to ima i tek će da pokaže taj bombastični kvalitet. Tako, on je to radio kad je bio omladinac Zvezde isto. Ja nekako kako ide fudbal, kako su prolazila deca, lupam, taj Vlada Lučić je sklonjen iz omladinaca bio i morao je da ide putem koji bi retko ko mogao i da prihvati, kamoli da prihvati, da preživiš sve to, da se ne vratiš u 3., 4. ligu, već da na kraju krajeva ne batališ. To je i napisao sam pre 6 mjeseci, on je zalomio Kajla Vokera na Etihadu, a pre godinu i po dana je zalamao igrače Prve lige Srbije. Dakle, on je isto to uradio u Ligi šampiona, na tako jednoj velikoj utakmici gdje je Zvezda povela, on je ušao sa klupe, doneo je to nešto što je jednostavno, ja se lepim za takve fudbalere i Radulović sa ona 2 gola TSC-u, jednostavno to je nešto što sam ja od njega očekivao i mnogo ranije, ali i znam kakva je njegova priča i kroz šta je sve i on morao da prođe, i odlazak i taj u Surdulicu, ali i taj odlazak u Surdulicu, samo i to da napomenem, svaka mu čast za to, jer ipak on je prihvatio da ode negde gde generalno iz sistema kakav je fudbalski klub Crvena Zvezda, sa 100 trenera, sa ljudima koji te prate, svašta rade, otišao je u Surdulicu gde je morao ili da ispliva ovako ili Prva liga Srbije. Ali vidite, ove godine, baš Dušan što je rekao za ove mlade igrače, ti si sad pomenuo te mlade ljude, nikad više mladih igrača ne izašlo iz tih omladinskih kategorija da su prosperirali nego ove godine. Mi imamo i, evo, na primjer, po izboru portala sportskog, koji je jedan od najvalidnijih u Srbiji, imamo u timu godine od 11 igrača, bar 7-8 igrača je bilo sigurno oko 20 godina i manje. Imamo Uroša Lazića iz Novog Pazara, to ranije nisi imao. Da igrači iz drugih klubova, sem te prve trojke, Partizan, evo Vojvodina, Čukarički, nebitno Zvezda, da dođu u timu godine. A ove godine smo imali strašan tim godine. I sve su mladi ljudi. Znaš šta meni nije jasno? Ti znaš i upućen si da je Uroš Lazić za Evropskom prvenstvu U19 bio u timu Evropskog prvenstva. Da. Pa evo sad je stavljen u timu jesenjih dela. Kako to ne vidi niko? Pa nemoguće da oni tamo greše, da ovde koji ljudi stavljaju igrača u timu kola, da i oni greše. Ne vidimo gde je problem. Mi imamo problem, izgleda da se, znaš kako, u medije se plasiraju igrači koji su samo sad u toku. Eto, Mijatović, Cvetković, Popović, 3 igrača. Čekaj malo da idemo šire. Pa znaš li kakvih igrača mi imamo što ne dolaze do izražaja? Eto i te Luković nije imao toliku medijsku. Nije bila oko njega tolika pompa do evo sad, dok nije prešao. A Mali kad je dao 20 golova u Prvoj ligi Srbije, samo su retki to mogli da vide. A on isto to radi već godinu i po dana. Ali očigledno kvalitet niko i ništa ne može da ospori, kvalitet na kraju izađe na površinu. Evo sad imamo čistu situaciju, gledat ćemo, pratit ćemo šta će da se desi. Nedeljković će prodati Aston Villa. Ostalo je prazno mesto, mi imamo Ukicu Lazića koji dan danas ima ugovor sa Crvenom Zvezdom. Jeste. Direktno se otvorilo mesto za njega da napravi bum u svojoj karijeri. Vidjet ćemo da li je pravi momentum, da li isto tako misle sportski direktori i ljudi iz sportskog štaba Crvene Zvezde kao i Terzić, ali idealna situacija da čovjek napravi bum u karijeri. Možda je Stefano se složi što je pričao, ali moje neko mišljenje je da Zvezda treba da mu da šansu. Zašto? Zvezda igrati Ligu šampiona neće sigurno do leta, dok ne krenu kvalifikacije, šta već. Ti imaš 6 meseci da vidiš šta je sa igračem, da li može. Da li on vredi ili ne? Ako može u Pazaru da igra, da dominira, koja je ekipa mnogo slabija od Zvezde, pa šta će onda radi u Zvezdi? Znači on će biti, dajte, gurajte to. A ne, mislim da ljudi guraju pogrešne igrače, mislim da promašuju.
filozofija poslovanja se svodi na sistem Manchester City-a koji, Stefan, te imamo te neke podatke da dovedu godišnje po 500 igrača. Jer ti misliš da od tih 500 igrača svi dolaze u kamp Manchester City? Ne dolaze, ne dođe njih 10-15 čisto da odrade par treninga i to je to. I opet ih šalju po Evropi. Pa to smo imali ovu situaciju i Slobodan Tedić se vratio Čukarički i svi se sjećamo i braći Ilić koji su jednom bili tu. I to je to. Pa Mali Gordić, evo, gde je Mali Gordić? U Lomelu. Kakav Lomel, druže, to vidi i ne igra. Znaš koliko je odigrao minuta? Znaš? 1 minut. Druže, 1 minut. Da. Mi imamo toliko veliki spektar informacija, mislim, ja tog igrača, ja i Stefan ne radimo s tim igračima, ali ja volim da se bavim tim igračima koji su negde nešto čačkaju. 1 minut igrao. Čovjek imao povredu metatarzalne kosti. 1 minut. Znaš, ja 1 minut pa ću da odem sad na terminu, pa ću da doći ispunim 5 minuta, znači više sam odigrao nešto od tebe. Greota što je tako, iako znam da je dobar igrač i da ima potencijala, evo sad su prodali ovog malog, kako zove, Jojića, u Stoke. Momak igra u 21 ekipi. Daje golove, ali ti ne možeš da igraš u Championshipu. Pa daj Dimo da možeš, šta možeš, kako možeš. Mora da se da prednost mladim igračima da bi bili taktičko-tehnički potkovani kad dođu na nekom višem nivou. Imali smo situaciju, mi smo dobar nam je prijatelj, glavni kondicioni Filipe Sassi iz Monaka. I bili smo, kada je on dolazio ovde, bio je naš gost na večeri, a posle smo mi išli kada je bio revanš u Monaku i gledali smo, ajde pored te fizičke pripreme gde je Zvezda pada u 60. minutu, to ćemo da nadogradimo, ali taktičko-tehnički su ti ljudi na drugom nivou od strane, drugi level u odnosu na Crvenu zvezdu. Ali ti ćeš da dođeš do tog visokog nivoa taktičko-tehničke pripreme onda kada daš šansu mladim igračima da u mladim godinama sebe grade. Kao što je taj Ukica, Lazić, Mijatović i tako dalje. To će budu strašni igrači sutra i za reprezentaciju i tako dalje. A ti ako gušiš te igrače i šalješ ih po Evropi, nema ništa od toga. Mislim, u pripremnom periodu Zvezda je igrala sa Fenerbahčevom kad su ušli Lučić i Mijatović. Oni su demolirali, vidi, po levoj strani, jer oni su levu stranu, znači urnisali. Tako da, jedino što ja trenutno mislim, a i to garantujem, jeste da je fizička sprema ono što može da digne srpski fudbal. Ali mora da dođu kod Čiče mora da dođu. Ne može drugačije. Mora da dođeš kod nas, da malo pričamo, da se družimo, da dignemo to na viši nivo, jer vidi, u svakom žitu ima kukolj. I svako će da krene da buši, da nas, kao i mnogi igrače kojima krene karijera pa te slome, pa tako i mi. Krenu pa hoće ovaj da ti izbuši, ali ne možeš kvalitet da izbušiš. Nešto što je dobro mora da traje. Mi trajemo. Eto, mi smo bili sa tim Terzićem, sa Vlahovićem, Milenkovićem, Mijatovićem, Cvetkovićem, Radulovićem, Dugalićem. Dugalić je bio kod jednog trenera 10 godina, to je istorijska priča. 10 godina čovjek jeo pasulj i posle 10 godina se rešio da proba meso. Kad je probao meso, više mu nije do pasulja. Tako da mi imamo to meso, kad probaš jednom, više ne ideš dalje. Posle 10 godina je došao kod nas i video je kuda ide naš sistem, da je to sve približno onom modernom fudbalu. Mi radimo taj specifičan sistem pripreme igrača koji je u spregi sa NFL-om, znači gde ima dosta dinamike, dinamičnih pokreta, snage, što danas zahteva ozbiljan fudbal. Spomenuo si Kyle Walkera, samo pogledaj čovjek kako trči. Izgleda kao pitbull, ovdje kad bi rekao, dovodimo Kyle Walkera, daj bre, pusti tog buildera ili ovo. Neće, znaš, a ta bekčina uzme preore teren, ne zadiše se uopšte. Tako da, trudimo se, vidim, samo završi, trudimo se da nametnemo taj fajterski sistem rada, da su ti igrači, mora da budu dominantni fizički, ne da budu prenapucani kao što se prezentuje, nego da budu stvarno u trku, protok kiseonika da bude dobar, kako bi izvukli 90 minuta bez povreda. Tako da, jednog igrača ćemo, taj će biti otkrojenje, taj momak iz Lucera, Nemanja Zarić, njega smo opasno namontirali, sad je u 21 ekipi Lucerna, taj će biti, vidi, samo ako uhvati radar, što ja kažem, taj će biti bomba. Da, samo kao loto, u bubnju si pa... Koga uvuče. Samo da te... Mi smo tu da probušimo bubnju, vučemo najbolje. Trifugalna sila.
Hteo sam da pomenem samo, Dušan je pričao kako se radi to sa igračima i da li oni treba da budu prenapumpani ili ne. Naša priroda posle nam nameće to da mi moramo konstantno da se bavimo istraživanjima i da budemo u sprezi sa naukom i tako dalje. Neka nova istraživanja na PubMedu i tako dalje pokazuju što se tiče fudbala da sve više klubova u svetu radi gornji pojas kod igrača kao u bodybuildingu, a donji pojas kod igrača se radi kao u trkačkim sportovima. Šta to pokazuje? To pokazuje da se cela filozofija NFL-a prenosi na fudbal, to je snaga i eksplozivnost. Sve više se traži snaga i eksplozivnost u fudbalu, sve manje ta neka tehnika i lepota za oko. Teško je da objasnimo sad, vidi, ja sam sedeo sa stručnjacima, da kažem stručnjacima koji rade po 30 godina u ovom domenu, kondicione pripreme. Oni ne shvataju i dalje šta je poenta baze. Znači, baza mora da bude čvrsto osnovana na dobrim temeljima, da se guraju težine, jer samo iz guranja tih težina velikih kilaža otvara se opseg mišića za brzinu. Ti imaš dogmu od ovih... Poenta iz toga, izvini što pričam, da iz te baze izvedeš igrača da on dobije brzinu. I normalno je da kad krene mikrociklus i njemu ne trpaš kilaže i to. Ali baza od 2 nedelje do 4. Prijatelju, ti mora da jedeš, da spavaš, da unosiš veći broj hidrata kako bi mi dobili ono što ti želiš. Budeš dominantniji na terenu. A ne možeš s ovim rehab vežbicama da se zabavljaš u bazičnom delu. Nemoj, to ne može. Primjenu, ali samo je bitno u koje vreme se postavi u kom mikrociklusu. Imaš i dalje dogmu u Srbiji kad odeš kod glavnog kondicionalnog trenera ili trenera u timu, on ti kaže, gledaj ga jel se napumpao, bre, šta će tebi teretana, ukrutit ćeš se, ti si turski dizač tegova i tako dalje. Jer se ne bave sobom, ne edukuju se i ne šire svoje znanje. Znači, nije teretana za igrača samo puko dizanje tegova. Mi imamo tu milion stvari gde je istezanje, mobilnost, propriocepcija, pliometrija, milion stvari. Znači, ne dođe on samo da diže tu tegove da bi izašao na binu. Mislim, to je ta neka dogma koja i dan danas postoji kod nas, to mora da se menja. Ja kažem, evo, ovom prilikom... Mogu samo, izvini, još ovo da kažem, da ne bih zaboravio, pa se tu mešaju i agenti. Ja radim nutricionizam jednom mladom momku koga moram da pomenem i ti ga igrom slučajeva znaš, što je Luka Đorđević, mali je trenutno u Mladincima Čukaričku koji će da bude, evo ja sad kažem, zdravlje od Boga da se vidimo kroz koju godinu i da pričamo o ovome, bit će jedan od najboljih igrača na svetu. I njemu se radi nutricionizam i jedan iz njegovog štaba, agent, kaže, ali Stefane, zašto radimo njemu ishranu, pa nije on MMA borac? Vidiš ti koja je to svest tih ljudi i kako dete ide u kontrasmeru, kako ga ne usmeravaju na pravi marginu. Ne vide one igrače na duže staze, znaš, mi to gledamo da pomognemo detetu da bude zdrav, jer karijere su im do 35. 36. godine. Što ne bi onda i u tim 36. 35. godinama igrao na vrhunskom nivou. Jedan Zanetti je pokazao da može. Sve što se sad radi na aspektu njihovog zdravlja, to će prolongirati njihovu karijeru, samim tim prolongirati i njihovo financijsko stanje, financijsku situaciju. Ja bih volio, eto sad pričam otvoreno i stvarno imam tu želju i razmišljam dosta o tome, volio bih da budem u Zvezdi i da radim sa igračima za koje, na primjer, Zvezdan Terzić misli da mogu da se prodaju. I da mu kažem, u smislu, možemo da radimo sa ova 5 igrača, narednih godina dana može da ih prodaš za 15-20 miliona. A ja znam da to može. Ja ne samo u Zvezdi, i u Partizanu. Zvezda je počela to da radi, mislim. Ne rade na tom nivou, na tom kom ja mislim da može da eksplodira. Ja ti kažem, igrač od 16-17 godina može da eksplodira za godinu dana, to ne može niko da me slaže, jer znam, sproveli smo to na igrača, imamo rezultate i to može da se desi. Ali moraš da veruješ. Ti moraš da veruješ u naš koncept, da shvatiš da ovo mora, zovi roditelje, zovi menadžere, postavi ih sve na svoje mesto i pusti mašina da radi. 6 meseci, godinu dana, taj mora da se proda. Imamo i primjer, recimo, Marko Lazetić je nestao sa fudbalske mape, to moram da kažem, iako te 2021. kada je Dejan Stanković njega prebacio i kada je pustio da ga igra, pustio njega da igra, jednostavno svi su tada u njemu videli nekog napadača, tačnije kroz omladinsku školu videli su napadača koji može. Međutim... Dobro, sad je jedno pitanje ti postavljam. Ti misliš da on vredi 5 miliona kao Luković? Pa sada ne. Pa ne vredi uopšte ni tad ni sad. Sada ne. Ja momka lično ne poznajem, ali sa fudbalske scene znam koji igrač.
To su, na primjer, to su dubine u koje ja lično kao kondicioni trener ne bih ulazio iz kog razloga. Dosta je diskutabilno da li bi ti odbio, na primjer, Milan da imaš ponudu Milana ili imaš ponudu Manchester City, ali pitanje je da li se igrač u datom momentu snađe tu u tim godinama. I onda se posle, na primjer, spekuliš o njegovom kvalitetu, a zapravo kvalitet nije ni došao. Ne radi se o tome, momak, ja da sam na tom mestu, ja bih prihvatio tu ponudu. Radi se o klubu kao što je Milan, da pošalješ tu ponudu i da ga izgubiš, napravio si problem i sebi i tom igraču. Dao si nekom lažnu nadu da može da dođe u Milan, da će igrati, da će ovo da on ga ni na pozajmicama nema. Greota je kako mi gubimo igrače za nekih 5 miliona možemo mnogo više da uzmemo. Tako da mora mnogo da se priđe igračima konkretnije, da im se objasni koji su tip, znači ne može profil igrača koji sam ja da radi kondicionu pripremu kao što je profil igrača kao što je Stefan. Znači potpuno je drugi sistem. Dobro, vidiš, Zvezda je napravila dobar potez sa tu što je otvorila ovu školu talentovanih igrača. Znači, to je njihova neka elitna škola gde oni imaju internat za svoju najbolju decu, 20 njih, i sa njima se strogo radi i strogo se usmerava njihova karijera. Mislim, to je fenomenalna stvar što su uradili. Strogo se radi to što mi čujemo preko medija, ali ja iskreno kažem, ja sam baš surov po tim stvarima, to rezultati ne pokazuju. Pa vidit ćemo, na primjer, kroz koju godinu da li će to biti dobro i da li taj model pokazuje rezultate, ali ono što je, na primjer, svetla tačka u celom ovom tunelu je ta situacija i drugi klubovi treba da se ugledaju na te stvari. Mislim, ne treba da postoji nikakva neka borbena naklonjenost između klubova kad su te stvari u pitanju. Jedno je na terenu, drugo je van terena. Treba da se ugleda i Partizan na to, jer to će po meni dati rezultate. Mislim da posle glavnog trenera, eto, ja ću sad Igor Dulja i Milojević, posle njih u svojim klubovima najveću ulogu trenutno imaju kondicioni treneri. I treba da im se pruži malo više pažnje, jer ono što je fudbal, to je čas fizičkog vaspitanja. Znači, ko su profesori u fizičkom vaspitanju u fudbalu, to su treneri, kondicione pripreme. A taktičari su Vladan Milojević i Igor Duljaj. Mnogo više mora da budu u kontaktu, mnogo više treba da se bave. To sam isto, neka moja ideja je, eto, što bih ja iskreno sproveo, to je da Dragan Stojković Piksi obavi sastanak sa svim privatnim trenerima svojih igrača u reprezentaciji, da im kaže, momci, sledi nam evropsko prvenstvo, povedite računa. Zašto? Zato što su privatni treneri kondicioni mnogo bliži igračima nego što je Piksi u ovom trenutku. Tako da mora da uđu svi u igru, ako hoćemo ozbiljne rezultate u reprezentaciji, mora svi da budu u igri, mora svi da se bave i mislim sa našim kvalitetom da mi možemo da budemo neko osmina finala, četvrtina finala. Zašto Dušan potencira nas dvojicu? Ja ću sad da prevedem samo malo to. Potencira iz tog razloga što dvojica koji hoće su jače od desetorica koji moraju. Tako je. Znači, mi smo voljni za rad i ne plašimo se nikakvog izazova. A ti kad imaš 10 ljudi koji se međusobno ustručavaju, ko će da preuzme odgovornost, automatski su u problemu. Zato on tako potencira i ja se slažem u potpunosti sa njim i ne bežimo od bilo koje odgovornosti i spreman sam. Ja bih najviše volio da postoji neki sportski kanal gde bi mogla da postoji debata između više trenera. Ajde da uporedimo to znanje, ajde da razmenimo mišljenja, da razmenimo digestiju i tako dalje. A ne, mislim, mi ne bežimo od odgovornosti. Ja sam uvijek spreman da saslušam i drugog trenera i otvorenog sam uma da čujem ako mogu nešto novo da naučim o njega. Da li u Srbiji i mladim igračima, da li možda predstavlja problem, tačnije možda, verovatno i da, ali zanima me vaše mišljenje, da li im predstavlja problem to što su stariji, iskusniji, oni igrači koji bi trebalo da im budu uzori na kraju krajeva, nisu toliko spremni? Veliki problem. Mi smo imali, samo jednu rečenicu ću reći, pa ti se nadoveži. Mi smo imali situaciju kad smo bili u komunikaciji sa kondicionim štabom iz Crvene zvezde, gde su oni to lepo rasporedili sve igrače po svojoj spremnosti, po bojama. Znači imao si crvenu zonu gde su bili igrači koji su najmanje spremni i zelenu zonu gde su bili najbolje spremni. To može i kondicioni trener Sara Janković da potvrdi gde je Jovan Mijatović bio prvi u zelenoj zoni, a Aleksandar Kataj izlazi iz povrede bio u poslednji u crvenoj zoni. Taj Mijat baš treba da se ugleda na to Kataija. Mislim, Kataj je strašan i on je mađioničar sa loptom, ali ti moraš da daš primer mladim igračima. Ti kao profesionalac imaš neku određenu odgovornost pred širokim auditorijumom i pred tim igračima koji igraju sa tobom. To nije sportista i nije El Magico njegov nadimak za džabe. I snosi neku odgovornost i nosi neku težinu sa sobom. Tako da se potpuno slažem sa tobom da oni imaju ozbiljnu odgovornost pred tim mladim igračima kojima treba da budu uzor. Da se već jedne priče kad je Matija Delač, golman Čelezija, bio povređen u Čeleziju.
bio na svim pozajmicama, ali se vratio u London da se oporavlja, gde je Bane Ivanović u tom trenutku zahtevao da on dođe kod njega kući da se oporavlja. Znači, Da, govorio Tako je. da mu je on stavljao led, donosio da jede. Da, hoću da kažem, pre svega moraš da budeš čovjek. Ti kao iskusan igrač, mora da budeš mangup, da znaš kad igraču nije dobro, mladom igraču. Jer ti već postaješ neko ko, verovatno ima i porodicu i decu i ti mora se odnosiš prema njemu kao prema svom detetu. Ako mu želiš dobro, ako vidiš, ali sve je manje toga svako, mislim, gledaj, igrači u Srbiji su 70% se kockaju i piju. Kako da ti on bude uzor? Zbog čega ti bude on uzor? Kako, na osnovu čega ti bude uzor? A ti si mlad, ulaziš u neke vode, mislim, ti znaš da on igra dobro fudbal, ali, brate, ti gledaš i njegovu drugu stranu. Prosto ne možeš da zatvoriš oči na te stvari. I mislim da igrači najviše treba da se ugledaju na svoje roditelje. Porodica je broj 1, to uvijek spominjem i uvijek ću da spominjem u svim emisijama. Porodica je glavni izvor energije, odatle mora da crpeš sve i samo odatle možeš da postaneš ono što sledi. Sve ostalo su prateći elementi i pogotovo ti, što kažeš, iskusni igrači, može ti pomogne i ne mora. Ako vidi da mu smetaš, više će da te kanali, da te sputava, nego da ti daje ruku za pomoć. Tako da, s porodicom sve rešavajte što imate igrači i to je to. Ispričat ću jednu anegdotu vezanu za Mijata, mi smo otvoreni sa njim, pa neće se ljuti kada pričamo o tome. Kada je potpisao taj ugovor sa Crvenom zvezdom i kupio novi auto i na tablicama je stavio inicijale Mijat. I naletio je na barijeru od starijih igrača koji su bili u fazonu daj bre mali šta radiš, to skidaj te tablice. Ne radi se to tako. Baš pričamo o toj emocionalnoj strani. Tako se ne prilazi mladom igraču. Znači ti kao stariji i iskusan, ti treba da znaš na koji način treba da mu saopštiš te stvari. Da li on pogrešio, da li to u tom momentu nije bilo prikladno za njega i njegove godine, ti to trebaš na jedan drugačiji način da mu sugerišeš. Zato je vrlo bitno kad pričamo o starijim igračima, o njihovom iskustvu. I šta znači to iskustvo? Pa eto, to je iskustvo. Na takvom primjeru ti preneseš to tvoje znanje koje si pokupio u svetu i tako dalje. A dobro, to ti sudi, mislim, da i sportski direktori u klubovima nisu na tom nivou da ume da obavi sastanak sa igračem, obavljaju se sastanci radi reda, čisto da kažu ja sam taj sa kravatom, ovo moje, nemoj ovo, nemoj ono. A konkretni problemi se ne rešavaju, verujem. Kao što je Nemanja rekao Kojić u jednom razgovoru i stojim iza toga, gde kad vidiš Anka Stojića na 100 metara, gledaš prvu rupu gde da skočiš, jer se znao neki red. Ja se sjećam kad smo igrali, dok sam igrao u Čukaričkom i u mlađim kategorijama igramo sad protiv Rada, mene više zanima da li će Ranko Stojić dođe da me gleda, jer znam ako me on snimi, to vidi, ja se prodajem 100%. Odom 100% idem negdje. Ako ga nema Ranko, vidi, ta utakmica je revijalna. Tako da, kad sportski direktor ima neku težinu i kad njegova reč vredi, onda to ima smisla. Ovako ovi današnji sportski direktori svi su lepo obučeni, firmirane garderobe, paćoti i ofendi, ali govorne barijere su ozbiljne, veruj mi. Ozbiljne govorne barijere. Nekad si kao sportski direktor zasluživao to strahopoštovanje na jedan prirodan način i kvalitetan, a nisi zasluživao to ucenama koje ti stavljaš pred igrače na stolu preko ugovora, putem porodice i tako dalje. Zato i postoje ovi kanali da mi o tome pričamo i da kritički pristupimo tome. Nismo se mi okupili ovdje da bi mi nekog sada vređali i tako dalje, nego da bi probudili svest kod ljudi, a to će prepoznati samo ljudi koji su otvorenog uma. Mislim, ovo nije za široke mase, ti znaš da u svetu, što kaže jedan jako kontroverzan tip, ali ja ga gotivim, ti imaš milion miševa, ali samo par lavova. I ovo je lavovska priča, ovo se priča za lavove koji će da prepoznaju priču. Ja tu stavljam akcenat na Duljaja, na Milojevića, na Terzića, ljudi koji su za mene lavovi u svom poslu. Da li su oni ovakvi ili onakvi, to je diskutabilna stvar, ali rade lavovski svoj posao. Svi pričaju o toj Zvezdi, on je uzeo milione, pa hoćeš ti da vodiš Zvezdu. Pa svi pričaju o Vučiću, pa hoćeš ti da uzmeš državu da vodiš. Ajde da te damo u 1 metar kvadratni, da čuvaš mir, da se boriš za državu, da nas niko ne remeti, pa ako možeš ti bolje. Znači to su ljudi koji su lavovi i koji treba da prepoznaju ovu priču. Diže se fama i dosta te informacije stižu do nas, kao prodaju sad i Mijatovića i Nedeljkovića, na šta ovo liči, ruše Zvezdu, odoše nam deca. Dobro, ali nije Zvezda samo igrači, imamo tu stručni štab, imamo ekonomat, imamo medije, od čega će ti ljudi da hrane decu? Ako mi ne prodamo igru, mi moramo da imamo malo širu sliku, da nije Zvezda samo fudbal i fudbaleri. Tako je. Da ima tu ljudi koji se bave svim i svačim da bi Zvezda bila to što jeste. I onda vi skačete za vrat Zvezdom Terziću. Čekajte, ljudi, stanimo. Jer Zvezda u jednom trenutku nije imala ni za šampon, ni za peškire, ni za što.
Druže, nisu bre mogli da se okupaju ljudi išli bre na ručkovima, da ne pričam kako su išli. A sad se Blam. priča o milionima, da. Sad se priča samo uđite na Zvezdin parking i pogledajte vozni park kakav je. To nije bilo u istoriji. To nije bilo u istoriji. Oblačenje zvezdinih igrača. Infrastruktura. Tako da, sve te ja pričam o nekim banalnim detaljima koji su, verujem mi, za naše mentalne sklopove mnogo bitni, jer ovde u Srbiji se gleda šta voziš i kako si obučen, kakav sat imaš. Ajde, ako ćete gledati to, evo u Zvezdin kampanji, pogledajte. Uzmite, ne znam, Kangu, uzmite, ne znam, NDI-a, pogledajte šta nose ljudi, koliko to vredi. Ako A kaže kako da- to da vredi kako to da vredi ako on ne može da plati, kojom platom će da plati? Tako da, ako kaže, na primjer, da ne postoji, da nema novca u Surdulici, u TSC-u, ili dajem primjer, u TSC-u ima i dobra je finansijska situacija, ili u Čuki. Ima, naravno, ima novca, ali se loše rasporedio taj novac. Ljudi koji vode te klubove nisu na tom nivou. A nemoguće da Terzić toliko prosperira i onda ga mešaju sa državom, ne nego čovjek zna sa novcem. Zato, a treba ljudi da se ugledaju na njega. Nema veze, pravite i vi milione i neka se priča za vas da varate, ali omogućite tim ljudima novac, omogućite ekonomski status da bude dobar, omogućite ljudima koji su iza kamera, u ekonomatu i tako dalje. Ja kažem, Zvezda da bi, ili Partizan da bi igrali ozbiljno u Evropi, moraju 3 stvari da reši. To je da organizacija u domenu ishrane i treninga, znači, svi to su sitne stvari, koji se oni ne bave tim stvarima. Bave se, ali ovlaš. Da se posvete ishrani i treningu. Ozbiljno se posvete te dve stvari. Da se posvete igračima u smislu njihovog privatnog života. U jednom klubu, da ne spominjem sad klub, su se toliko bavili da se znalo da izlaze po kojim klubovima, s kim se izlaze, zato su osvojili šta su osvojili. Znači, da ću primjer to Barcelona, ja sam sad skoro u Barceloni sedeo sa direktorom sportskim La Masije i pričali smo na tom nivou, ja ga sam čuo kojim detaljima se bave, ja sam bio u šoku. I zato imaju i zabacuju igrače svake godine, ali imaju i promašaje. Znaš, ima jedna interesantna stvar isto. Znaš koliko oni promašaje imaju? Više nego dobijenih stvari. Ali to što su dobili, to su ozbiljne cifre. Tako da Zvezda treba da radi na tim stvarima. Mislim da je naša omladinska škola prejaka u regionu i možemo mnogo bolje da poslujemo u odnosu na eto, jedan Dinamo iz Zagreba. Ma mi imamo strašan potencijal, ali vidiš ti, na primjer, Zvezda je bila fenomenalna u tom pripremnom periodu, gde smo gazili Fiorentinu, Fenerbahče, Zenit, ali mi imamo problem u konstantnosti. Znači, mi imamo dobru konstantnost u motivaciji, što je kontraproduktivno, mi treba imamo konstantnost u disciplini. Disciplina je ta koja dovodi do nekih većih uspeha i do nekih dužih uspeha na dužim stazama. Znači, konstantnost u disciplini je mnogo bitnija stavka nego konstantnost u motivaciji. Mislim da smo mi bili mnogo motivisani kad je došao Barak, cela nacija je onako stavila akcenat na Zvezdu, sve oči uprte u Zvezdu i to je trajalo mesec dana. A šta se desilo? Ja može neko da objasni taj nagli pad, ne samo po pitanju, po pitanju igara, ali kao da je sve bilo tempirano za tu Fiorentinu, da ta Fiorentina da budu tip-top spremni, da bude full i onda se desio jedan od glavnih primjera jeste da igrači koji su došli u naš klub, u Zvezdu, su igrači koji su igrali na top terenima, vrhunskim terenima. Dok je bilo, ja kažem, to ljudi ne sagledavaju i ne bave se tim. Dok je bilo lepo vreme, dok su bili dobri tereni, igrao se lep pršav fudbal. Kad je krenulo protiv Čukaričkog, loš teren, kiše, blato, nisu navikli igrači na to. Ne možeš ti Formulu 1 da voziš po oranju. Nije realno. Zato sama hemija i odnos trenera prema igračima da shvati da za domaće prvenstvo mora jedna garnitura igrača, za evropsku scenu mora druga. Tako da, i odnos prema navijačima je mnogo loš od strane Baraha Bahara. Nije on shvatio kako funkcioniše Zvezda, da je Zvezda u Srbiji institucija posle crkve, najveća institucija u Srbiji. Moraš to da poštuješ, vidi, a to je ono što ima Milojević i to ćete vidjeti. Ja kažem, ja verujem toliko u tog trenera, možda on nije najbolji na svetu, ali za Zvezdu je najbolji. Vidiš, to je prednost negde u našem timu, što smo nas dvojice i nekada se naša mišljenja razlikuju. Moje mišljenje da nije tu do terena, da nije to ta neka strana, nego da je do trenera bilo. Jer nije imao nikakvu komunikaciju sa igračima, a izmešao je mnogo nacionalnosti, mnogo različitih kultura. Ti si morao da budeš spreman da upariš sve te kulture. Tako je, da. Ja sam čuo negde u nekom intervju da je Rodić sa njima od pripremnog perioda nije imao ni jedan kontakt, ni jedan razgovor, ni jednu rečenicu nije sastavio sa Barakom. Je malo prepotentan, malo je... To su ozbiljni problemi. Onda se postavlja pitanje da li on došao samo da odradi mehanički taj posao za koji je bio plaćen, a ja iz drugih izvora čujem da je on strašan trener.
Rade Dugarić je igrao protiv njega Ligu Evrope i kaže da je on tehnički nenadmašiv trener, da je strašan. A ovamo imamo druge rezultate kad je došao u Srbiji. I onda kada sve uzmemo, saberemo, oduzmemo, problem je u komunikaciji bio. Ali ja kažem opet, i ti znaš iz mnogo slučajeva gde su strani igrači dolazili u Zvezdu, da je teško da se uklopiš u Zvezdi. Kao što je, ne znam, Luka Jović je teško uklopio u Realu, ovaj se uklopio loše u Romi, ovaj tamo. Zvezda je veliki klub. Šta znači veliki klub? Velika armija navijača, veliki pritisak, non stop očekivanja. To je to, druže. Ako ne može da ispuniš ta očekivanja, idemo dalje, ko može uvijek. Da bilo do trenera, vidite vi imate stranci u Partizanu. Pa su funkcionisali kao jednina sa nekim minimalnim uslovima. To je stvarno, žali Bože, za Partizan koji je strašan klub, istorijski klub, mislim, pa paralelno sa Zvezdom, 2 najbolja kluba svih vremena kod nas, a funkcionisali su fenomenalno sa jako malom financijskom podlogom za ovu godinu. A trener je bio taj koji je gurao ekipu, koji nije dao na svoju ekipu, koji je poštovao svoje igrače, koji je poštovao druge ekipe. Taj respekt se odrazio i na terenu gde su igrači poštovali jedni druge i vi kad poštujete drugog, vi automatski dobijate tu duhovnu snagu, a samim tim i fizičku. Vi kada mrzite drugog, ne može ni vi da budete dobri. Tako da mislim da je Dulja i tu dobro upakao te stvari sa njegovom energijom u odnosu na Baraka, jer mi imamo stranci i u Partizanu i u Zvezdi. U Zvezdi nije funkcionisalo, u Partizanu su funkcionisali. Ja kažem, to je relativna stvar koju će trener da dođe, ali stvar koja je ozbiljan problem u našem fudbalu je posvećenost i slabo dolaze ljudi da gledaju fudbal. I onda sad neko kaže, pa mi smo kao fudbalska nacija. Pa kako smo fudbalska nacija? Pogledaj ti zadnjih 10, 15, 20 godina koliko ljudi dolazi na tribinu. Nevezano ako nije Zvezda i Partizan. Čukarički je treći klub u Srbiji, a gleda ga 300 ljudi i to... Dođu samo najbliža rodbina i ovi što su tu stanova da ne slušaju gužu pa se spuste na... Mislim, veruj mi da neki put bude i smešno, ali sve je žalosnije kako doživljavamo fudbal. Svi hoće da profitiraju, a niko nije došao da kupi kartu. Ali ne može da dođe da kupi kartu kad ti ništa... Iz fotelje na naše komentare. Pa to je, tastatura, majstori vređali, pa veruj mi posle ove emisije, ja očekujem komentare, gledaj koji 2 bildera, gledao, mislim, mi smo bilderi, mi se bavimo svojim kondicionim... Body biberi. Da, ali ti kažem, ljudi ne gledaju to malo šire, bave se nekim stvarima koji su totalno nebitni, a to je da samo vređaju. Tastatura, majstori, ja kažem, treba da ljudima davati te zaposlenja. Šta si u profesiji tastatura, majstor i ratnik? Tako da sve ih je više, veruj mi. A na tribini kad dođu svi su umice. No to ono, milion selektora Srbije ih ima, 6 miliona, svi se razumemo u fudbal. Da, prosto neke stvari ne možeš da kontrolišeš, ali mislim da treba, znaš kako, kad dođe neko na stadion da gleda, treba ponuditi, eto Zvezda ubacila te nagradne igre, pa dolaze malo više ljudi, znaš. Treba to pustiti u Surdulici, treba pustiti u Ivanjici, treba pustiti u Nišu, treba, znaš, da zagolicaš malo maštu ljudima da dođu i kad im se ne dolazi, da im bude to neki vid zabave. Šta je na kraju krajeva fudbal nego igra i zabava. Tako da mora da se bavimo. Ja mislim da je ova godina bila presudna za kvalitet u fudbalu u našoj zemlji. Mi pričamo o tome da se to digne mnogo više nivo, na evropski nivo, ali ova godina je relativno bila dobra, jer vi ste imali situaciju da Zvezda nije bila u kvalifikacijama za Ligu šampiona po prvi put u istoriji, nego je išla direktno u grupe. Tako da ja mislim da može da bude odlično i za navijače i za klubove ova polusezona i naredna sezona, samo treba ostati istrajan na ovom putu. I koliko je dobro prodavanje ovih mladih igrača, toliko i nije baš iz te druge strane, jer narod hoće dođe da vidi mlade igrače, naše igrače. Mislim da njih ne interesuje taj Šerif toliko i taj Hwang, koliko ih interesuje Mijatović, Kostan, Nedeljković, deca koje potiču iz omladinskih kategorija. Generalno, u Japanu, recimo, iako oni, ako smo se mi kunemo da smo fudbalska nacija, onda ako Japanci dolaze 4 sata pre utakmice, druže se tu, fudbaleri koji ne igraju, potpisuju autograme, to su redovi, njima je jedan ceo dan, taj dan vikenda, subota ili nedelja, predodređen za nešto što se zove hajde da ga iskoristimo na pravi način i da odemo na fudbal stadion, da ručamo, da nekako provedemo taj dan, pogledamo utakmicu, navijamo za svoj klub, plačemo ako izgubimo, ako pobedimo, radujemo se. Jednostavno, fudbaleri kada pobede, na primjer, to malo ljudi zna u Japanu, oni prođu kao kada osvojite Ligu šampiona na Wembleyu pa se penjete uz one stepenice i prolazite kroz ljude, oni tako prolaze i pozdravljaju se sa svim navijačima. To je nešto što ovde
kad bi recimo Zvezda tu Dobio bi uradila... po glavi 100% Da. taj. Prebili bi kako konja Vidi, 100%. mnogo više ljudi se zainteresovalo za fudbal ove godine u odnosu na prethodnih 10 godina. Iz kog razloga? Mnogo je bitno i ekonomski status u državi i ta srednja plata nekog srednjeg staleža. Jer vi kad imate lošu ekonomsku situaciju u Srbiji, u zemlji, ljudima nije do fudbala, nije ni do čega. Mislim da ove godine opet su ljudi nekako živnuli, dešavalo se milion stvari, ljudi su mogli da zarade i mislim da se mnogo više pričalo o fudbalu i na mnogo bolji način nego od prethodnih godina. Iz kog razloga? Vi imate nekog igrača koji vredi 10 miliona, a čovjek u Srbiji zarađuje 30.000. Pa kako onda dođe da gleda, njemu nije do života. A opet sad nekako se ta ekonomska situacija u Srbiji digla na jedan malo viši nivo, tako da mislim da ima nade za nas da budu puni stadioni. Ja stvarno verujem u to. I nekako Dobro, dosta stadiona se po... poboljšalo, imam neku informaciju da će čak i u Nišu da sad u martu renoviraju stadion, da će sve to novo da prave, što generalno ti kad pogledaš, generalno Niš je centrala za jug. I mnogo igrača privlači veliki magnet za mladi igrače. Naprimjer, ne znam, iz Vlasotinca, iz Vladičana, iz Leskovca, Prokuplja. Vranja. Svi ti igrači prvo dođu, prva stanica je Niš. Retko koji ide pravo iz Vranja za Beograd. Znači, prvo mora da prođe radar u Nišu i da ga vide, da šta i kako. A opet kažem, eto, taj Leskovac je napravio stadion, pa smo u tih par utakmica imali pune tribine. Pa čak i u domaćem prvenstvu u Dubočica kad igra ima navijača. Ali vole ljudi novo, vole da zamiriše novo, da sedne udobno bude. Ja sam živio u Norveškoj 6 godina. Jel ti misliš da se sad u ovom momentu bolje živi u Norveškoj nego u Srbiji? To ko priča, to samo pričaju ljudi koji nisu izašli iz zemlje. Veruj mi da taj status u Norveškoj financijski uopšte nije drugačiji nego u Srbiji. To su približne plate, samo ko hoćeš da radiš. Na drugačiji način se kod nas dolazi do tog novca jer smo takav mentalitet u odnosu na Norvežane, ali u Srbiji isto može da zaradiš kao u Norveškoj. A i čak i više. Znači, nije to više ta neka oscilacija u ekonomskom statusu i to se pokazalo i kroz fudbal. Evo, ti infrastruktura se pojačala kako u Zvezdi, tako u Leskovcu, tako u Zaječaru, Loznica. Mi imamo strašne stadione, sad se pravi nacionalni stadion i to ljudima ne odgovara. Pa to dovodi investitor u Srbiju, to dovodi turist u Srbiju, to dovodi Evropsko prvenstvo u Srbiju, Ligu šampiona. Znači, to se sve diže na viši nivo. Ja sam baš onako pozitivno iznenađen i gledam u pozitivnom smeru što se tiče toga i publike. Ali u priči sa ljudima, mi se dosta sedimo sa tim ljudima i po Španiji, po Francuskoj, Italiji, komuniciramo slabo nas vide oni na nekoj fudbalskoj mapi, iskreno ti kažem. Dobro, nas svuda slabo vide relativno vide nas kada je tu propagande. Da, uđe taj Mijatović, kad uđe taj Cvetković, taj mladi igrači, tek tad se, znaš, aha, Srbija, da, znam. Inače, generalno da razmišljaju o našim igračima konstantno, nije to kao što, ne znam, se razmišlja o igračima verujem, iz Nigerije, iz Gane. Sve više klubova dovodi na količinu igrača, ne znam, iz Gane, dovede 10 igrača za milion i od tih 10, 2 upali i prodaju za ozbiljnu cifru. Mi smo kroz neke primere minulih godina sebi spustili reputaciju, a reputacija jednom kad se spusti, jako se teško diže. Treba da prođu godine da bi vi povratili reputaciju na visok nivo. Kroz neke situacije, malverzacije, kroz fudbal, kroz neku pljačku isto na transferima i tako dalje. Ali opet, ja pozitivno gledam, iskreno, da sve to može da bude odlično i da sve to može da bude mnogo bolje nego minuli godine. Da li ove godine, s obzirom na sva dešavanja u Crvenoj zvezdi, da je Barak Bahar na kraju se okrenuo klincima i zapravo dobio više nego što je izgubio sigurno, da li je to možda postaklo ostale klubove u Srbiji ako vide da Barak Bahar ili Igor Dulja na kraju krajeva stavi jednog Stjepanovića da debituje u derbiju, taj Stjepanović dobro odigra, da li drugi klubovi recimo to vide kao, da li im je došlo možda do svesti da samo mladi fudbaleri trenutno vrede i trenutno ne može ni jedan igrač iz svih ostalih klubova, pa čak ni Zvezde ni Partizana, da ode za veliki novac, a da ima 27, 8, 9, 30 godina, jer svedoci smo, eto, Mladoslučani prodali su Gordiće, prodali su Jojića, dakle... Sad je Sremčević u opticaju za Zvezdu. Da, sad je Sremčević u opticaju za Zvezdu. Neverovatno mi je Mladoslučani i Napredak su dva najstarija kluba kada pričamo o proseku godina u Superligi kao klub. Neverovatno mi je, eto, Mladoslučani su uspeli 2 klinca, iako igraju momci 36, 7, 8 godina, od nekih igrača znam napamet kada igraju protiv Zvezde, Partizana, ja znam napamet ko će da igra, tu su godinama, a opet
uspeli su neki klinci, eto taj Sremčević za 6 meseci je toliko zavrteo sam sebe, sada se tek priča o njemu zato što su i Neško Milovanović i Zvezdan Terzić pričali o njemu kao potencijalnom transferu u Zvezdu i dao je gol Zvezde na Marakani pre kada neko da go Zvezde na Marakani ili Partizanu na JNA, ili je u Zvezdi ili u Partizanu posle 6 meseci. Stefane, ti znaš za zakon mase. Jedan kaže A, drugi kažu U. Ali to A nekad donese Vov. Opa, ovo i nije tako loše. Znači, oni su se ugledali na Zvezdu, ugledali su se na Voždovac. Voždovac ima strašnu mladu ekipu koji rešetuju sve pred sobom na svom terenu, pa su videli onda i Mladost Lučani i druge ekipe da to pije vodu. Tako da meni se svidelo to što su dobru stvar uzeli iz kluba koji je njima zapravo protivnik. A jedno zanimljivo zapažanje, bar meni, ne znam za vas dvojicu, želim vaše mišljenje da čujem, je Novi Pazar. Novi Pazar je svoju sezonu počeo tako što je dovodio igrače sa strane, neke svoje igrače je prodao u evropske lige, a onda su doveli Adema Ljajića, doveli su momka koji nema 38 godina i po mom mišljenju najboljim godinama, i neko koji je za naše uslove, to sam ja često sa kolegama govorim i ovako sa prijateljima i porodicom, po mom mišljenju to je najzvučniji transfer prošlog leta, iz prostog razloga što ja ne znam da je neko veće ime. Ali taj transfer je i opravdan. Veruj mi upravo to. Da li je taj transfer doneo ovom srpskom fudbalu mnogo više, jer on je čovjek ušao, posle 2 minute dao gol. Dakle, to ja često poredim, pa me stalno kritikuju za Hvanga iz Zvezde. Sve super, on možda jeste sve i dobar, možda jeste najbolji, ali za 3 meseca koliko je on igrao za Zvezdu, ja nisam video to što sam očekivao. Sad, da li je njemu Bahar našao pogrešnu poziciju, pa on igra zadnjeg veznog, treba prednjeg veznog. Kad ga je približio golu, bio mnogo bolji. To je već tehničko pitanje. Da, ali to već ne želim da ulazim. Ali to kako je on predstavljen i kako treba da izgleda fudbaler koji mora da pravi ogromnu razliku, ja to nisam video. Ali kada sam gledao Adema Ljajića, ja sam video jednog momka koji je došao sa velikom željom u svoj grad da pomogne i da podigne taj grad, i čak i srpski fudbal na jedan viši nivo, jer ako se Adem Ljajić vraća u Srbiju, pa možda i nije tako loše. Ima nade i za druge. Za 4. mesto i za 5. mesto u ligi kako su se lomile ekipe. Znači, nije bilo lako, sad će da ostane ovi 4. a ovi će biti 5. Tako da bilo je do kraja gusto, iako ti vidiš Ijan Čukarički koji je u trenutku baš loš niz imao, opet se dobro plasirao na kraju polosezone. Mislim da je Pazar pogodio dobro, mislim da imaju jasne ciljeve za Evropu, ali veruj ti meni, do kraja sezone Vojvodina će im poremetiti plan ozbiljno, jer oni koju ekipu montiraju, mislim da su bolje krenuli sezonu da bi se plasirali prvi, drugi bi bili sigurno, ali dobro je što je ovako, što eto vraćaju se, taj Vukan Savićević se isto vratio u Vojvodinu, još par igrača se vratilo, naravno da je Adem Ljajić neko ko je napravio ozbiljnu prevagu i ko pokazuje da igrač koji se vrati sa takvom bogatom karijerom u neki klub koji nije ni približno Zvezdi i Partizanu može da ostavi utisak na vrhunskom nivou. U priči sa Urošem Lazićem koji je u Pazaru i nekim detaljima koji su u klubu, kako se on odnosi prema igračima, kako on savjetuje, kako pravi atmosferu, kako priča sa navijačima, sve vodi ka onome da oni igraju Evropu, verujem. Meni je to strašan potez Novog Pazara i velika smelost da pozoveš takvog igrača u svoje redove, pritom znaš koje ti je financijsko stanje, to je mali grad, mali budžet, a velika smelost i dobro razmišljanje kluba da upare mladost i iskustvo. I to je pun pogodak. Fenomenalno. I njega i Sumu, kakav god da je taj Sum, ima veliko iskustvo i on i Ljajić su napravili veliku razliku. Yes. I podelili tabelu na prva 5 i na druge ekipe. Da, to mi je zanimljivo, zato što kada mnogo igrača ide iz jednog kluba u drugi, pa se vraćaju, iz jednog kluba u drugi, pa se vraćaju i onda sve tako kruži, maltene. Otprilike u nekom istraživanju sam uporedio prethodnih 5 godina 25 istih fudbalera je samo
napravilo krug i vratilo se gde su bili i Super lige, dakle Niš, Napredak, Lučani, Kragujevac, Spartak, Lučani, sve se nekako vrti oko sve istih i dolazimo do toga da samo neko odjednom samo bljesne zato što se nije pojavio do tada. I, mislim da je dolaskom Adema Ljajića i Sume i Šćepovića u Novi Pazar napravljen neki mali bum. Probuđena svest. Da, iz prostog razloga što ne možemo sa igračima koji kruže po Superligi da igramo u Evropu. To sam ja u nekim internim pričama nekada zamerao, to je zameram Čukaričkom i TSC-u. TSC i Čukarički nisu doveli fudbalera kao što je Adem Ljajić. Tako je. Pogotovo TSC koji nije napravio ni jednu jako pojačanje, a igrali su... Igrali su Evropu, Ligu Evrope. To je zahtevi trenera i stručnog štaba, znaš, verovatno da ne prave te oscilacije u shodnom budžetu, su to uradili sigurno da su hteli da dovedu jednog od, naprimjer, Adema Ljajića ne bi mogli da ga dovedu jer on ima totalno drugu želju, znaš. Nekad se ne poklope kockice, ali ono što mora da preovladava u srpskom fudbalu je konstantan rad. Jeste, na primjer, ti moraš da, u takvim situacijama mora i Fudbalski savez da umeša svoje prste jer koeficijent naše lige pada ako se ništa ne dešava na planu Evrope. Zato su morali imali smo prvi put u istoriji 3 kluba, jedan u Ligi šampiona, drugi u Srbiji Evrope i ostvarili smo najgori mogući rezultat u prethodnih 20 godina. Ne znam koliko, 50 i nešto golova smo primili, dali nešto 5 golova. Da, previše poraza, a samo je TSC osvojio bod, tačnije Zvezda osvojila bod u Ligi šampiona, koji je doneo mnogo zvezdi zapravo, srpskom fudbalu mnogo manje jer se sve deli sa 5. TSC je igrao nerešeno s Olimpijakosom, momci koji, tačnije TSC je u Atini mogao do proleća u Evropi, a nemaju ni jednog stranca, to jest mislim da ima samo jedan mađarski fudbaler i to je to. Slažem se, ali po meni su napravili grešku što nisu doveli neko jako pojačanje i samim tim su malo osapleli ceo Fudbalski savez i celu Srbiju u Evropi. Znači ti si imao odgovornost, ušao si u Ligu Evrope, ti moraš da daš maksimum od sebe i da rizikuješ jer veliki rizik je velika nagrada. I po pitanju budžeta, ako se rizikuje, ako je veliki rizik, morao si da očekuješ bar 3-4 bodova koji će da donesu novac, koji će da donesu koeficijent ligi, tako da sad ovo što se desilo, to je za nauk da za sledeću sezonu mora da se dovedu jaka pojačanja ako hoćemo da igramo Evropu i iskusna pojačanja kao što pričaš o Ljajiću i tako dalje. Da, zanimljivo mi je... Izvoli. Po meni, Zvezda i Partizan moraju sad ovih 6 meseci da ozbiljno, što kaže Stefan, rizikuju sa mladim igračima, da uguraju bar 2-3 igrača, da tu profitiramo dok ne dođe na leto, eto, kvalifikacije, priprema za Ligu šampiona. Mora tu, sad ovih 6 meseci mora da se izbaci neki novi mladi igrač, ovi koji su trenutno na ceni će se prodati svakako, ali neki novi mora izdanak kako bi evropski radar video da mi imamo potencijal, da možemo na svakih 6 meseci da imamo novo, da taj može da ispuni očekivanja. Kosta Nedeljković ispunio očekivanja u Ligi šampiona. Jovan Mijatović takođe, mislim, to je najviša scena u Evropi, mi ne možemo više od toga. Momci su zaslužili, odigrali su, iako po meni Mijatović treba da igra odmah od starta, a ne vi ste ga poslali u Ligu šampiona za mladince da igra, a vidi, on tempirana bomba i u Manchesteru protiv City, da je šuten s 20, on se ne libi da je šuten i sa 20 metara, veruj mi. Ali naši ljudi to osporavaju, ma ne, još nije to, ma kad nije to, druže, kad će u 30 da igra, 35. Da, to kod nas... Malo je mentalni taj sklop drugačiji kod nas u odnosu na... Malo smo užih shvatanja u odnosu na ostatak Evrope. Da, pomenuli ste i mladog Popovića, momka koji je otišao iz Partizana na način na koji je otišao. Sad su se pojavile informacije sa tim Milanom da ni tu sad nije došlo do dogovora. Pomenuo si uticaj porodice. Da li porodica kao takva može i negativno da utiče na... Evo šta se dešava konkretno sa njim, to ću isto da kažem slobodno. Napoli, Juventus, Leverkusen, Dortmund, to su ekipe koje su ozbiljno zagrle za njega. Milan je otpao, to znaju svi, ali dolazimo do toje situacije da otac pregovara sa jednom ekipom i nakon 3 dana isključuje telefon i ne javlja se nikom. I ko gubi tu? Pa dete gubi. Zašto? Zato što otac hoće da uzme veći deo kolača. On sad od Leverkusena ima ponudu, ja ću javno da kažem pa kod pukla, ima ponudu od 3 miliona da uzme odmah za sebe, 20.000 eura platu i to je to. Gde imate vi to? A dojuče si igrao za 1.000 eura.
Da imaš to. Tako i za to. A otac je i dalje nezadovoljan, pa koliko hoćeš ti prijatelju? 20 miliona. Zašto nekad roditelji gledaju da leče svoje lične frustracije Tako je, preko to dece? su mnogo veliki problemi. To su neostvareni ljudi, neostvarene ličnosti i onda kopaju rupu i sebi i detetu. Znači nekad treba malo neke svoje lične želje, lične frustracije da sačuvaš za sebe i da daš tom detetu da se bori i da iz nekog ti drugog ugla sa zdravog aspekta pomogneš tom detetu da ne upadne u tu rupu koju mu ti kopaš na taj način. Evo, nije potpisao za Milan, sad će dete da luta, ne igra u Partizanu, došlo do koškanja, ozbiljan problem za dete koji ima strašan potencijal, za koga se priča da je svetskih razmjera i tako dalje. Taj prvi transfer, mislim da tog mladog igrača, generalno za bilo kog mladog igrača, treba pustiti i naći neko rešenje da ti uzmeš neki novac, da ti profitiraš, ali da se ne zaluđuješ. Jer ako si ti pravi, sačekaj drugi transfer, kad se sve raščisti slike, kad se magla razbeži, kad imaš jasnu sliku o svemu, tad se uzima novac. Sad pusti da uđeš u ritam, neki evropski ritam, da uđeš u igru, ovako nisi nigde, ti sad već hoćeš da budeš neko ko zarađuje. Sada su u svetu dosta spekuliše o ugovorima po zasluzi. Da se potpisuje ugovor sa igračima na osnovu njihovo doprinosa ekipi. Ako pričamo, na primjer, o Vlahoviću koji je potpisao ugovor o 80 miliona sa Juventusom, može 80 miliona, ali za tih 5 godina se od tebe očekuje da bude 100 golova, odnosno 20 golova po sezoni i dobit ćeš 80 miliona. Ti na taj način motivišeš igrača, ti ako mu napred daš, pa i meni da si dao 80 miliona, pitanje je kako bih igrao, ili 10 ili 5. Jer se zasitim, dobijem ono što sam želeo i nemam nikakav motiv, u čemu da nađem motiv da napredujem i da grizem. Tako da se dosta spekuliše o tim ugovorima i mislim da je to idealno za igrače, za mlade igrače, da im se takvi ugovori serviraju i neka budu basnoslovne cifre, ali mu daš mamac da zagrize da bi bio motivisan za dalje. Da, to često govore, to je i Mourinho pričao, da je najviše dobio od igrača koji su gladni zapravo i koji gladni igraju fudbal, to je i koji su u principu mi svaki veliki fudbaler, ne govorim sad o Mesiju i Ronaldu koji su stvarno dotakli vrh i teško da će neko uspeti to da uradi kao to što su oni uradili sa tim direktnim rivalitetom koji su oni uradili, ali svi fudbaleri koji su uspeli, Ibrahimovića pominjem jer mi je on nekako fudbaler koji je poreklom iz Bosne, koji je bio u Švedskoj, koji je imao sve, samo ne dobar put. Nekako mislim da svi ti gladni fudbaleri su zapravo postali neko i nešto i bili su svesni toga. Malo pre kada si govorio, sada sam se sam sebe podsjetio, taj je mentalni sklop zapravo igrača. Sećam se one čuvene priče, Kvarežma i Ronaldo su dobili prve ugovore, Ronaldo kupio teretanu, Kvarežma je kupio besan auto. Tako je. Dakle, direktno je... Pa ti imaš situaciju, nama je došao jedan igrač, neću da ga imenujem, da sarađuje sa nama i pitao je kolika je cena, tamo vamo, mi smo se izjasnili oko cene, on je rekao, ok, ali to je za moje prihode skupo, ali nakon toga ga vidiš kako letuje na Maldivima. Znači, nije postavio prioritete na svom mestu i neće da uloži u sebe. A mi smo toliko pričali o tome da LeBron James bar €1,5 godišnje uloži u svoj rad i u svoj oporavak i ti kad to preneseš na igrača, on kaže, ma lako je za njega, on ima financiju. A i ti da imaš i €200, €20 uloži u masažu, bit će neki plus. Uradio si nešto za sebe, nadogradio si sebe. Ako €20 odeš na ručak i sediš i kratiš lože, ti si kontraproduktivan. To je onaj model Kvarežme i Ronaldo, u što ćeš da plasiraš svoj novac i da investiraš novac, a najbolja investicija je investicija u sebe u tim godinama. Ja kažem, pričamo s igračima, verujem mi, posle svakog treninga pričamo, barem pola sata pričamo, jer mislim da imamo veliki uticaj za bilo kog igrača. 10% svoje zarade uložite u sebe. Nemo, kukajte sad, nek vam bude teško, neka bude problematike, nećeš možda izaći sa ovom devojkom na ručak, na piće, nećeš možda imati da platiš sebi, da sipaš gorivo, ili tako, druže. Ti kad za 5 godina budeš profitirao ozbiljno, to te neće zanimati. Shvatit ćeš da ta žrtva vredela. Ali igrači hoće sve instant, sve odmah, daj mi sve, hoću sve. Prosto ne shvataju da neko ko radi u rudniku tek na kraju mjeseca dobije platu. Znaš, ne dobija ni kuna pred. A ovdje se sve rešava na početku. Ne znam, tako stara izreka, reci. Tako da moraju da malo više poštuju druge poslove, da shvate da ima mnogo težih. Opet kažem, fudbal je po meni nešto što danas toliko doprinosi dobrog za igrača, za celu porodicu doprinosi, da ako se malo fokusiraš i malo daš fudbalu,
dobit ćeš mnogo više. Znaš, ona stara poslovica, mnogo prosta, toliko je bitna, kako seješ, tako ćeš i da žanješ. Mislim, to je toliko prosto, toliko duboko umno da je to neverovatno. Jer ti kad to kažeš igračima i kad plasiraš, njima je to dosadno. Što kažeš, Dušan, oni sve vole nešto zanimljivo, instant, Instagram, da bude interesantno. A zapravo sve što je teško i koliko god je uži put, taj put dovodi do uspeha. Sve što je široko i sve što je brzo, instant, uvek dovodi do propasti. To je neverovatno i ja opet stavljam akcent na to ulaganje u sebe. Strpi se, skrpi se, izbori se, daj maksimum 3 do 5 godina, ako ne bude ništa, bar neće da ti bude žao, nećeš da žališ ni za čim. Da ne bude ono, pitaće te starost gde ti je bila mladost. Sad daj od sebe, od 15. do 18. godine se zna da li će da bude nešto od tebe, jer se granica u fudbalu spustila. Ja kažem i roditeljima, imaš 3 godine, uloži u to pa kako bude. Tamo gde su uska vrata, gde uzam prolaz, čekate raj i nešto što je kvalitetno. Tamo gde su široka vrata, dete dočekuju širom otvorenih ruku, veruj mi, đavolja rabota. Kaže Zukorlić, gde je teško, tu stanuju vrednosti. Mora čovjek da spusti neki put glavu, da zaćuti, da radi naporno i da se osvrće, da shvati da ne radi on samo zbog sebe. Ne znam, ja kažem uvijek, taj Mihajlo Cvetković nije on došao iz Pariza, nije došao iz Njujorka, nije došao sa Manhattana da ima milion u džepovima, došao iz Doljevca, mesto pored Prokuplja, gde ja ti kažem, iskreno pričam, i danas mi je ta slika u glavi, kad sam došao da pričam sa njegovim ocem, čovjek silazi sa kombajna, ceo umazan, znojev od posla, vidi, to dete mora da shvati da taj čovjek gine svaki dan za njim. Znači, on gine da zaradi možda 5.000, 10.000 dinara, a ako ne vratiš to porodici, tu žrtvu, ti onda nisi pravi dasa. Pravi dasa je onaj koji, kad potpiše pravi ugovor, prvo sredi porodicu, prvo njima priušti najbolje, a ono što dolazi, taj deo kolača njemu daje. Tako da morate u svim segmentima razmišljenja, rada, ljubavi, sreće da stavite porodicu na prvo mesto. Došao nam igrač, vozi Volkswagen Tiguan 2021. godište i žali se kako nema para da uloži u sebe. Ja kažem, prodaj Volkswagen. Mnogo prosto. Pa znači, nije do para, do tebe. Tako je. Znači, ti nećeš da se žrtvuješ, nije problem do para, prodaj, žrtvuj si da vidiš Olovne automobili, prijatelji, otići za 5 dana, 6 dana ulaziš u proces da radimo. Nemaju petlju, veruj mi. Nemaju igrači, nemaju petlju. Ja kažem, šta je problem, ne razumem, tramvaj, šipka trans, hođi do nas, prodaj to, imaš 10.000, uloži u sve moguće, rizikuj. Bolje da rizikuješ tu nego da ideš da se kockaš. Ta kocka je, vidi, 100% u minus. Ovo može, znaš kako, čak i da ne bude od toga, što si rizikovao, veruj mi da nakon 10 godina neko će čuti tvoju priču i kaže, ovo je bio spreman za rizik, za ovo, daj da ga ubacimo u ovu mašinu i ti dobiješ. Ljudi, pogotovo žene, generalno vore muškarce koji rizikuju, koji su spremni da preuzmu odgovornost, koji su hrabri za neke velike stvari, za velika dela. Niko ne voli luzera, veruj mi. Čim se povlačiš unazad, čim ideš, pa evo ti prost primer, to uvijek pričam sa svakim roditeljem, menadžerom i igračem koji dođe sa nama razgovore. Daj mi jedan snimak Tysonove borbe, gde je išao korak unazad. Nema nazad, prijatelj. Levo, desno, napred. Levo, desno, napred. Izbegnem levo, izbegnem desno, ali udaram napred. Korak nazad me vraća mnogo unazad. Tako da ja se vodim tom Tysonovom metodologijom kroz moj posao i kroz Stefanovu. Vidim da mi idemo tim putem da povlačenje nikad nije bila opcija, niti će da bude samo napred, neki put kroz zid, neki put mora jako kroz zid, ali uvek ka napred, uvek upereni ka nečem boljem. Tako da, to i savjetujem igračima. Priča se o žrebu koje je bilo za evropsko prvenstvo i dobili smo Englesku, Dansku, Sloveniju i priča se o težini grupe. Pa ne može da se priča o težini, pa mora da ih pobedimo sve ako hoće budemo šampioni. A ne ti sad kalkulišeš da li ti se pao ovaj ili onaj. Znači mi u startu nemamo mindset šampiona. A taj Pixi je bio mladi lud, zato je stari mudar. Znači ti kroz to tvoju mudrost i starost treba da podesiš igrača mindseta, mindset šampiona. A ne da se kalkuliše već unapred da li je to jaka grupa ili nije. Nema jaka grupa, moramo sve da ih pobedimo. Svi smo od krvi i mesa, to je stara dobra zika, svi smo od krvi i mesa, nema tu samo jačina fokusa je mnogo bitna, verujem. Jačina fokusa te dovodi do vrhunskog rezultata. Ne postoji tu ajde kaži mi kog napadača sad imaš umjesto, samo Lukaku da je jači od Vlahovića i od Mitrovića. Ne postoji, ja mislim da nema u Evropi da je neko tako gabaritan da može da poentira.
Ali kažem, opet, samopouzdanje naših igrača mora da bude mnogo veće, veruj mi, da budu toliko bezobrazni, toliko i prema medijima, evropskim medijima, da budu u razgovoru sa njima mnogo konkretniji, odsečniji, jer to stvara širu sliku kako smo mi kao fudbalska nacija. Mi smo nekako, i kad dajemo intervjue, dajemo mekano, nismo konkretni i to nam, dosta pravi problem. Koliko god ljudi ne shvataju, to nam dosta pravi problem. I na terenu i sud. Znaš kako bi ja na Pixijevom mestu, koji model ponašanja bih uzeo za sebe da sam na Pixijevom mestu? Radomir Antić, Toma Zdravković. Antić-Zdravković sistem. Šta to znači? To znači da bih ja sa igračima bio 6 dana Radomir Antić, ali 1 dan bi bio Toma Zdravković. Baš zbog našeg mentaliteta. Znači, ne mnogo čvrsto, da postoji disciplina, ali da daš malo oduška igračima. I mislim da bi to bilo idealno i dobitna kombinacija za evropsko prvenstvo. Apropo onoga što se dešavalo u Kataru i tako dalje, idealno da bude sad Antić-Zdravković sistem i mislim da će to da donese rezultate. Mi imamo situacije koje nam, što kaže Stefan, u Kataru šta se dešavalo, pa šta se dešavalo sad u kvalifikacijama, pokazatelj da nismo odradili posao na najbolji način. I da iz takvih situacija moramo da izvučemo pouke, da shvatimo da ne da mi moramo bolje, mi stvarno možemo bolje. S našim igračkim kadrom mi moramo da, ne znam, dođe ti Danska, da ih demoliramo od igre, jer mislim da taj skandinavski fudbal nikad ne može da pokaže tu lepotu i taj kvalitet kao što imamo mi na Balkanu. Ali mi to i dalje ne shvatamo koliko smo moćni. Danska igra tvrd fudbal, Norveška igra tvrd fudbal, nikad oni nisu imali neki lep potez. Ali igraju to u kontinuitetu, oni to u kontinuitetu rade. Konstantnost discipline. I mlađe kategorije, i svi to rade, imaju jedan model i time se vode. Tako I onda dođe Nordsjælland i pukne 5-0. Ha, to je to, a ti ne vidiš potez u igri, nikakav potez, ali trčanje, tvrdo, pressing i oni dođu do rezultata. To mi je recimo bilo zanimljivo, ne ove nego prošle sezone kad je Zvezda igrala sa Monakom, sa Trabzonom, to su ekipe koje su Zvezdu čekale do puta do Lige šampiona. Sve ekipe su ispale u Ligu Evrope i Zvezda je bila četvrta. Ja sam tad govorio, ali Zvezda u ovoj grupi kao teška grupa, ali Zvezda mora bude prva. Tako je. Zvezda je htela Ligu šampiona. Tako je. To su ekipe do te Lige šampiona. Svi su ispali play-off treće kolo. Tako je. Dakle, ispali su i ti si sad došao i bio si poslednji. Znači, ima nešto, malo je do tebe, malo je do tog shvatanja. Ja isto imam razmišljanje Sir Alexa Fergusona, koji je rekao pritisak. Ako tebi pritisak nije svaki dan da dolaziš ovde, ako je to tebi pritisak što ti treniraš u Unitedu, nemoj da treniraš. Ima mnogo manjih klubova bez pritiska. Ako ti ne možeš da se nosiš sa pritiskom, a hoćeš da budeš Ronaldo, pa ne možeš, nešto si promašio. I to što govore isto, nije pritisak igrati u Zvezdi Partizanu, pritisak je kad nemaš da kupiš hleb sutra, pritisak je kad imaš dete, a nemaš da mu daš za užinu. To je pritisak, a pritisak je igrati za Zvezdu i Partizan, po mom skromnom mišljenju, a verujem da i vi delite tako, s obzirom na to da smo proveli jedan fin i lep razgovor. U Zvezdi i Partizanu treba da uživaju da igraju i treba da je, to što svi govore čast i sve to super, ali ti kad izađeš da igraš derbi pred 35.000 ljudi na JNA ili na Marakani pred 50.000 ljudi, tebi ako to nije uživanje... To nije čast i uživanje, što kažeš ti to da idi kući, plaći mami. Onda su nešto očigledno pogrešno. A pogotovo sad u Zvezdi, ozbiljne su plate, iskreno. Plate u Zvezdi su preozbiljne za naš standard. Ja kažem, opet neki igrači tu koji su bili, taj Raković u Zvezdi imao 20.000, pa ti sedi sa nekim prosječnom čovjekom koji radi, ne znam, u firmi, kažem, ja imam 20.000. Čega, dinara, ne eura. Vi više nemate istu komunikaciju. On za 2 godine ne zaradi taj novac koliko jedan fudbaler za mesec dana. I onda on se spusti u komunikaciji, a ti sebe veličaš, a nisi neko bitno u inteligentnom sklopu, nešto bitnije od njega. Ali mora se spustiš. Tako da, stvarno, kažem, to fudbal što daje, ne daje niko, pogotovo živjeti u Beogradu sa tom platom, vidi, to ti je bolje nego da si bilo gde u Evropi.
Nema pritiska, znaš kako, ja kažem, to je Balotelli lepo rekao, kaže, meni je ovo posao kao i svaki drugi. Zašto bih imao pritisak kao poštar kad bi odneo pismo na kućnu adresu imao pritisak? To je meni samo posao mi je da dajem golove i to je to. A apropo toga, fudbaleri rade, ispadaju u grupu ljudi koji se bave onim čime vole. I to je 2% ljudi u svetu koji se bave nečim što vole. Kakav pritisak imaš? 98% ljudi ustaje ujutru, a da mu se ne ustaje da ide na posao, radi u firmi od 6 do 3. Koji ti pritisak imaš? Imaš sreću, ti si u 2% ljudi od cele populacije u svetu da radiš ono što voliš. Pa pruži maksimum. Hvala vam puno na ovom razgovoru, zaista divno je bilo razgovarati sa vama dvojicom, pre svega što znam da ste iskreni i da sve što imate vi ćete reći bez zadrške i jednostavno ja volim takve sagovornike, tako da... Pa ja se nadam da smo se potrudili maksimalno da eto malo i javnosti da približimo neke stvari. Nadam se da će biti prilike opet da ako bude neki novi transfer i neki novi mladi igrač da obradimo priču. Hvala i tebi na odvojenom vremenu što si imao vremena da nas saslušaš. Da nas istrpiš. Hvala vam puno, zaista bilo je uživanje. U ovom studiju ste uvijek dobrodošli, tako da nadam se da ćemo se vidjeti i u budućnosti. Hvala tebi puno. To bi bilo sve što smo pripremili za vas, a vi ostanite uz najčitaniji sportski sajt u Srbiji.